Ja sam ovako malo grlo, pa više. Znači, da, ja se nadam da će to dalje otići. Ne oduševljeni, oduševljeni to je, nego oduhovljeni. Da, da, Bog. Da, Bog da svi budemo ovdje duhovljeni i posle, kasnije i u sve dane našeg života. Da budemo duhovljeni, preduhovljeni, duhovni ljudi, što je jako važno i što je jako teško u današnjem svijetu u kojem živimo. Evo danas prvi put sam u Berlinu, nisam nikad bio u ovom gradu. Da vam je zanimljivo da dođem da vidim ovo to. Mada sam se već i našetao po gradovima zapadnog svijeta i sve mi je to već slično isto. I eto, danas je badnje veče našoj braći i sestrama s druge strane one šizme, nažalost, koje se desilo u 11. veku, znači u katolicima i protestantima. I zvone zvona po Berlinu. Zvone zvona po Berlinu. I sećam se onog Hemingwayovog romana, odnosno Hemingwaya, za kim zvona zvone. Pa se mislim za kim zvona zvone ovde, odnosno za koga zvona zvone, kome zvona zvone ovde. Nažalost, čini mi se nekako prazna ta zvona. Prazna zvona, prazne crkve, prazne ljudske duše. Zvona samo kao neki, u stvari, zvončići. Kao tako, neki folklor, eto da se čuje da ima zvona, da se onako jedva podsjetimo da je Evropa nekad bila hrišćanska. Pa i ova Nemačka koja nikada baš nešto mnogo duhovno nije bila. Takvi su Nemci, Germani, jedan s jedne strane veoma kvalitetan, disciplinovan, vredan, radan, narod, odgovoran. Ali s druge strane, totalno hendikepirani u pitanju duhovnosti. Znači, od uvek su oni bili uvek, nikad nisu mogli se saberu zapravo sa ozbiljnom pravom duhovnošću, sa hrišćanstvom. Još u davnom vremenu, u ranim vekovima još, dok je sveti Jovan Zlatousti živeo, su ranim vekovi, 3. 4. 5. vek. Prva Germanka na Bizantijskom dvoru bila je Eudoksija, carica, koja je odmah skrenula vjerstva. Znači, prosto oni ne mogu da se zadrže u pravoj veri, to im je neko prokletstvo. Svaki narod ima neko prokletstvo. Mi Srbi imamo prokletstvo. Mi imamo to prokletstvo neslavlje. Nemci imaju prokletstvo skretanje u vjerstva. Znači, nikada nisu uspjeli dugo da budu u pravoj veri. I stalno su uticali, praktično su oni i doveli u suštini do šizme, jer oni su u stvari najviše izvršili uticaj na Latine i na Italijane, da dođe do šizme, do svih tih izmena dogmata. Tako da još u to vreme Eudoksija, ohola, nemica, carica, progoni svetog Jovana Zlatoustog, najzlatoustijeg ikada, najzlatoustijeg jezika koji se ikada pojavio i govorio na ovoj planeti, ono ga progoni u Komane, daleko tamo, u nekakvu Aziju, gdje on i umire. I od tada zapravo nastaje progon germanskog naroda, ostalih naroda, progon crkve, progon vere. I evo danas, 2016. godine, njihovo badnje večer, zvone zvona, ali prazno, krsta nigde, Hrista nigde, samo neke zvezde, petokrake, pentagrami. Nažalost, to se zavukla ta zvezda svuda. Dobro, ja znam, to simbolika je naravno one zvezde koja je vodila od vraca se istoka da dođe i se poklone mladencu, ali to je bila jedna nebeska, odnosno duhovna pojava, koja sve samo nije bila petokraka. Svakako nije bila petokraka. Ali to se polako i sigurno uvuklo i sjećam se kad sam nedavno bio u Švedskoj, pa sam tako malo šetao po Helsingborgu i bio u nekom groblju, nigde krsta, samo petokrake.
zna se da oni su bili komunisti. Znači, otkud to? Znači, taj simbol koji je i u komunizmu, a isto tako i kapitalizmu, znači, isto na Pentagonu, u Americi, na njihovim avionima su petokrake samo bele, na komunističkim. Crvene, nažalost, ja se bojim toga, i danas su na ruskim vojnim letelicima crvene petokrake. Nije to dobro. Oni govore, eto, pa mi smo pod tim simbolom pobedili fašizam. Da, nije taj simbol pobedio fašizam. Fašizam je pobedio ruski narod. Da li hoćete, gospodo, Rusi, da kažete da je taj simbol bio krst ili dvoglavi orao, da ne biste pobedili fašizam. I te kako biste ga pobedili? Zvezda se samo tu našla igrom slučaja, istorijskim prilikama. Ne treba je slaviti. Mnogo je krvi odnjela ta crvena zvezda, upila u sebe, zato je tako krvava crvena. I ne samo to, nego čak i na crtanim filmovima, jedan crtani ruski film, pa ide kao neka lokomotiva, onako antropomorfizovana, znači kao u obliku, kao da je živa i na samom, nosu tog kao nekog simpatičnog, te simpatične lokomotive crvene zvezda. Dobro, nećemo sad nešto mnogo tu, ali nikako toga da se slobodimo. A ni ovde na zapadu nikako da se hristijanizujemo, nikako da se vratimo korenima. Ja razumem nekog protestanta, razumem nekog Lutera, jer je katolička crkva zaista, to je bilo jedno totalno ludilo, da su došli dotle da prodaju indulgencije, da prodaju, znači, ispovest, da prodaju Božju blagodat za pare, odeš, ispovediš se, odnosno, kupiš, ne stigneš i kupiš, i oprašteni su ti gresi, od zaboga tamo negde u nekakvim rezervoarima u Vatikanu postoji višak Božije blagodati, jel da, od svetaca koji oni sada avaj, kupu mene, prodaju za pare, i naravno Luter koji je bio već i spreman, jel da, sve to politika, ali je to iskoristio kao fenomenalni izgovor, razdvaja u 16. veku Nemačku prvo, a zatim i mnogi druge zemlje koje su pošle za njim. I od tada nastaje taj pad, zapravo ozbiljen, već konačni pad ovog nemačkog društva, totalna, znači sloboda u tumačenju evanđelja, stotine, hiljade, već ko će ga znati, svaka crkva tumače na svoj način, svaki pastir tumače na svoj način. I kad svi mogu da tumače, to znači stoji da nikom ne može da tumače. Kad je nešto sve, to je onda ništa. Uvijek mora da postoji neko, odgovoran, rukopoložen, Bogom izabran, koji će da govori o tim stvarima. Ne može svako. Tako da, ja moram ovdje da kažem da mnogi tako kad odem negdje, kad dođem ovako na zapad ili bilo gde, pre i posle predavanja prilaze ili koliko sam negdje odseo, pa tako pitaju oče, pa šta vi mislite, pa kako da rešim ovaj problem, kako da rešim ovaj problem. No i danas, eto, ovaj dan, tu koliko sam dva dana, to mi isto pitaju ljudi. I ja moram da kažem da ja nisam nikakav čudotvorni rešavač problema, niti da to može tako da se desi. To su celoživotne borbe, hvatanje u koštac sa svojim slabostima, sa svojim palom ljudskom prirodom, pogotovo ode na zapadu, da je sve usmereno protivno duhovnog života. Tako da, ja sam tu samo da sažmem otprilike ono što vi svi znate. Ništa vam ja ovde neću, nešto novo neću reći, pogotovo, ajde da sam negde krenuo na neki belijski trg, pa jajde, ali vi ste ovde ipak ljudi iz crkve. Manje više vam je sve opoznato, a pogotovo ono što malo mislim da govorim, a to je ta tema koju mi je otac Dragan ovako malo sugerisao, borba sa strastima, ja sam malo to promenio, pa rekao današnjica, današnje društvo i današnjica i u stvari zamke zapadnog društva. Tako da, ako vi te zamke svakako znate bolje od mene, nažalost. Mada sam ja živao 6 godina u Americi i išao i po Australiji, po Evropi, svuda. Od malena nekako sam vaspitan i podignut, nažalost, na toj zapadnoj kulturi, jer komunizam u Jugoslaviji bio taj meki takozvani komunizam, tako da su granice bile otvorene. Rano su počele rock grupe da dolaze da seju svoj otrov po
tadašnje jugoslovenskoj omladine, mi smo odlazili na te rock koncerte, plan nekakve električne hippie liturgije, nažalost nismo drugi imali, jer su bile, naravno, ali toliko, toliko izrugane i toliko malovažene da je bilo, ovaj, niko nam nas to nije padalo na pamet. Tako da, eto, ja sam u stvari tu samo da, eto, zajednički nekako da se obodrimo, da se sokolimo, da se osnažimo, da rezimiramo i da onako zajednički, kao pred bitku, kad dođe vojskovođa i vojskovođa kaže pomaže Bog i junaci, oni kažu Bog ti pomogao gospodaru. Tako i mi, da se pomolimo i da se ohrabrimo, da se osnažimo, da se sokolimo i da nastavimo dalje kroz ovu nimalo laku pojavu koja se zove život, pa još nimalo laku koja se desila ovde iz raznoraznih, kako ima svoju životnu priču da se našla ovde na zapadu, pa još u Nemačkoj, koju ja nikako ne volim. Naravno, volim ljudi, volim Nemce, moj otac je mene vaspitao, pre svega da se Srbi na prvo mesto pravoslavni, a drugo da volim sve ljude, to vrlo često pominjem, on je imao dobre prijatelje, na prvo mesto, verovali ne, među Hrvatima i Nemcima, koji su nam istorijski neprijatelji, ali ne svaki, nego samo ni loši Hrvati, loši Nemci. Upoznao sam divne ljude u celom svetu, ali generalno taj duh mi nadgovara, pa nek mi Bog oprosti. Tako da, eto, zapadno društvo kao tako je duboko obolelo društvo. To je činjenica i tu ne možemo ništa drugo reći osim toga. A moram da kažem i to je bolno i verovatno se mnogima neće svideti, da je pre svega napuštanje domovine zbog navodnog i lažnog raja koji nas čeka na zapadu jeste neosporna tragedija. Znači, sad ja ovde malo prejudiciram, nisu svi otišli zbog hrljenja, zbog lažnog raja, misliš da će ovde biti raja, mnogi su otišli iz muke, mnogi su otišli zbog ratova, mnogi su otišli zbog raznoraznih, a mnogi su otišli onako neozbiljno, misliši da će ovde se obogati, da će super da žive, da će sve da funkcioniše, da neće biti probušenih vodokotlića i rupa na ulicama, da je ovde sve idealno, ali definitivno napuštenje otočbine tragedije. Koja, eto, sad da se borimo da zalečimo. Jer, u kom smislu je tragedija? Tragedija je u smislu što mi, što smo koliko toliko zreli otišli u inostranstvo i koliko toliko svesni koliko je to važno, pomerili smo nešto i borimo se, jel da, da to sačuvamo. Međutim, tragedija je sa našom decom. Znači, tragedija je neosporna sa našom decom koja, koliko god mi da se trudili, jako teško biti. Jer ovo društvo tu decu otima od nas, na svaki mogući način, njima su ta deca potrebna, ali ne iz neke filantropije, nego iz mizantropije. Znači, iz jednog samo koristoljublja, da se to dete kada poraste iskoristi na svaki način, da mu se ispere mozak, da apsolutno ne zna odakle je, da po mogućnosti zaboravi svoj jezik i da po mogućnosti ne govori u svom domu svoj jezik, makar on bio Kinez, Srbin, Albanac. Bitno je samo da zaboravi svoj jezik, jer ako pamti svoj jezik, on će pamtiti tradiciju svoga naroda i svoje zemlje. I to je veća opasnost. Jer svaka tradicija, ma koja bila, indijska, albanska, srpska, pa čak i neka duboko zaboravljena teutonska nemačka, ili tako, ona nosi neki koren, neki kontakt sa zemljom, sa tlom, sa prirodom, sa Bogom, i već je ta tradicija opasnost za taj, kako ga zovu, novi svjetski poredak, ja ga zovem poslednji svjetski poredak. Pomenut ću, novi svjetski poredak je odavno nastao, kada je došao Hristos, pre njega bio stari svjetski poredak. Sa Hristom dolazi novi svjetski poredak, a sada polako li sigurno se prožimaju i poslednji svjetski poredak, posle koga svjetski poredak više neće biti, se prožima i polako zauzima. Tako da, osnovno zlo, znači, od koga kreće svako drugo zlo, jeste razaranje porodice. To je ono što je suština, zapravo, delovanja raznoraznih prikrivenih sila,
a sve manje i manje prikrivenih, sve više i više otvorenih sila, koje su svesne, ukoliko razore porodicu, razorili su to tradicionalno predanje. Znači, taj jedan mladi čovjek više nema nikakav pojma o nekim zaista tradicionalnim, iskonskim, pravim vrednostima. Jer takav je čovjek danas potreban, koji nema nikakve ideje ni o čemu. On je jedan robotizovani rod, ultramoderni, koji je idealan za savremeno društvo koje znamo kako je. Nećemo dolazimo pretjerano neke paranoje, u neke pretjerane teorije zavere, ali to je prosto tako. E sada, mnoge feministkinje će možda ustati i otići, ukoliko ih ima, a ja ću reći ono što mislim da treba da se kaže. A to razaranje porodice se prvenstveno čini tako što se utiče na ženu, suprugu, da nema poštovanja i pokornosti svojom mužu. Znači, to prvo kreće odatle. Posle ćemo, naravno, kažem, i u drugoj strani. Mislite da ćemo sad samo žene, pa ne čujemo ovde. Ali, žena kao takva, ona je ipak nosilac. Ona je nosilac. Znači, ona je nosilac civilizacije, u stvari. Ona je nosilac čovečanstva. Muškarac, on ide tamo, ratuje, lovi, odapinje strele. A žena je ta, u stvari, koja stvara čoveka. Ako na nju udereš, ti si završio posao, ukoliko misliš da uništiš društvo, čovečanstvo i već šta. Znači, žena smatra, i to joj se sugeriše od savremenog zapadnog društva, i veruje da je konačno stekla slobodu i samostalnost. Slobodu od čega? Samostalnost. Zašto? A to je u suštini lažna sloboda, odnosno ropstvo svojoj ženskoj, emotivnoj, iracionalnoj, afektivnoj prirodi. Šta se to znači? Sve na to raznorazne reči. To znači da je žena kao takva stvorena za ljubav, za intuiciju, za emociju, za osjećaj. I to je neophodno potrebno da bi odgojila čoveka i da bi se dete nahranilo ljubavlju i emocijama. Ona je tu blago hendikepirana, jer vrlo često može biti iracionalna. Znači, ne može sagledavati racionalno neke stvari u životu. Što njoj nije ni bitno u suštini? Zato je čovjek. Muškarac. I on je tu hendikepiran, isto tako. Znači, muškarac je mnogo u svom mozgu. Njemu je srce vrlo često skrčeno. On vrlo često ne može da razume te tanane vibracije koje žena osjeća. Zato je ona intuitivna. A čovjek je onako naučio na pamet i to radi. Zato, recimo, kod samoubistava, žena neuporedivo mnogo više pokušava da se ubije, ali se retko ubije. Dok muškarac pokuša jednu, izrašio. On je to rešio, odlučio. Dok žena, ona se vrlo ovako odlučio, kako se obisno? Samo malo nije što mi je treba. Dok je muškarac duboko ušao u tragediju života i on to rešao. Znači, ženi se ne smije davati takva nezdrava sloboda. To nije zdrava sloboda. Zdrava sloboda je nešto sasvim drugo. Ovo je nezdrava sloboda i žena se mora neprestano krotiti. Feministi ne ustaju, odlaze. Ali sa ljubavlju. Ali sa ljubavlju. Ko što se mi svi moramo krotiti. To je jedno kroćenje, jedno ljubavno davanje do znanja da neke stvari mogu, da neke stvari ne mogu. Emancipovana žena. I što to znači emancipovana žena? Da predam se, to je oslobođena žena. Emancipovana žena u stvari je žena koja ne želi da bude majka. Naravno, mnoge će emancipovana žena ustati i reći to nije tačno. To nije tačno. Međutim, one nisu svesne o čemu ja ovdje govorim, jer mnoge emancipovane žene, mnoge uspešne žene i lekarke, i inženjerke, i ne znam, državnice, i umetnice, imaju više dece, mnogo više dece od nekih, da kažemo, pobožnih hrišćana. Ali one nemaju vremena za svoju decu.
jeli, karijere putnog rovesta. Tako da tu decu vaspitavaju raznorazni vaspitači. Kakvi god vas su, vjerojatno su vrlo dobro plaćeni, vrlo su obrazovani za to, ali detetu je potrebna majka. Kao što je potrebno da je jede njeno mleko i njeno telo kroz to dok je malo, tako je potrebno da jede i da se hrani njenom ljubavom i njenom prisutnošću. Emancipovana žena za to ne mora. Od takvih majki rastu nesrećna deca kao osnovna kolateralna šteta oslobođene žene. I tu imamo, znači, uništenu porodicu, uništeno dete, uništenog čoveka, uništeno društvo, uništeno čovečanstvo. Znači, ovo sam pominjao više puta, ću pomenuti još jednom. Nasilje u porodici. Žena se bori protiv toga. Toga definitivno ima dosta. Ona traži spas i pomoć od policije i države. Ali odakle to dolazi? Znači, žena kao emancipovana žena, toga nije toliko bilo nekada. Današnja emancipovana žena koja je na visokim položajima, ona, kao što smo rekli, nema mnogo vremena na svoju decu. Kupiće ona njemu najbogatije sve, bit će, letovaće na Bahamima, imaće sve što mu treba, ali neće imati majku. I taj sin počinje podsvesno da mrzi svoju majku, jer je nevol, nije ga volao, nije doživao to. Znači, podsvesno mrzi svoju majku. Kroz podsvesnu mržnju prema svojoj majci, on tu mržnju, a posle transponuje prema svojoj budućoj ženi. Nije on to često ni svesni toga, ali on u određenim kritičnim momentima, on izliva svoju mržnju na svoju ženu koju stvari gaje prema svojoj majci. Žena rađa dete sa tim čovekom, on je nasilan prema njoj, on ju ne voli, zato što ne voli svoju majku u njoj, ona ne voli njega. I ona ne voli njegovo dete. I to dete sada već duplo nosi prokletstvo. Njegova majka je emancipovana i nema vremena za njega, plus što ga ne voli jer ne voli njegovog oca. I to je jedan začarani krug. Niko tu nije više ni manje kriv. Da me ne razumete pogrešno. Nije Adam kriv što ga je Eva napravila. Ne, ne. I te kako je on kriv. Ništa tu Eva krivija nije bilo. Ali, takva žena, prevarena današnjom bračnom politikom, postaje egoista, nespremna za žrtvu i borbu sa sobom na prvom mjestu. Odnosno, nesposobna se suprotstavi svojim prohtjevima. Žena kad izgubi tu racionalnost, ona njoj je potrebna, ona nema ljubavi svog muža. I ona traži sada, prosto tako je normalno, ona traži da ispunjenje na drugom mjestu. I ne može se suprotstaviti svojim prohtjevima. I postaje bolešna, ostrašćena. Znači, žena vaspitana ovom mizoginom, ženomrzačkom društvu. Znači, to je totalna prevara da žene danas, pogotovo mlade devojke koje nisu još ušle u život, koje misle konačno da je ovo jedno društvo koje voli ženu, koje uči. Ne, ovo je društvo u stvari koje je ženomrzačko društvo. Jer sve ovo što radi je da uništi ženu. A mlada, neobrazovana žena, needukovana duhovno, to ne prepoznaje i hrli ka tim, navodno, velikim slobodama koje je ovo društvo zaštiti, tako dalje, pruži. I ona na taj način sama postaje potpuno nesposobna za samokritiku i uviđanje sobstvene osrednjosti i slabosti. Ona očekuje od svog muža nerazumno velika postignuća. On nije u stanju to da ispuni, ona je nezadovoljna i polako dolazi. Jer izgubila je, znači, to racionalno sagledavanje stvari i on je glup, nesposoban, smotan i tu se to izrašava. Sa druge strane, sad prelazimo na drugu stranu, to isto bolelo društvo stvara muškarce sada, koji su duhovno i emotivno preslabi i nepripremljeni za život i bračno iskušenje. Ti muškarci su duhovno i autoritetno impotentni. Znači, nemaju autoriteta i nemaju duhovne snage da se izbore
sa takvom situacijom i sa takvom ženom koju su oni možda već tako pripremili da ona bude. Jer žena, ona ni to racionalno razmislila i rekla da, moj muž je nesposoban, on je ovako, nego je ona to doživjela svojim bićem, osjeća intuitivno da je on nemoćan. To je za ženu nema ništa gore. Kad ima nemoćan muškarca pored sebe. Onda ona pokušala da bude moćna i potentna, a to je taj neprirodni prosto. Znači, muž mora biti potentan, moćan. Najmanje mislim na seksualnu potenciju. To je najmanje. Naravno, bitno je, ali to je zadnja stvar. Najbitnije stvari su te duhovne potentnosti, duhovne moći. Muž mora biti potentan, a žena mora biti pokorna. Tako je uopšte podjela uloga u prirodi, kako tako je Bog hteo. Znači, muž je prilazi i osvaja ženu. A ženka se predaje i podaje. Nema druge. Ukoliko ovaj nema moći da osvoji, ništa neće biti. Ukoliko ona nema volje da se preda, ništa neće biti. Znači, nema ni ljubavi, nema ni rađanja dece, a čovečanstvo je tu da se množimo i rađamo. Ukoliko je muž impotentan, odnosno nemoćan da ostvari autoritet i sposobnost za borbu za životnu egzistenciju, žena postaje nepokorna, nezadovoljna, podivljava i postaje bestidna. Tako da s jedne strane, kao dve najgore muško-ženske osobine imamo šonjavog muža, šonju, i bestidnu histeričnu ženu, bestidnicu. Histerika. Zanimljivo je da histerija kao takva je ženska osobina. Ide od histera, histera na latinsko znači materica. Znači, žena je podložna tome ako joj se ne da, ako se ne podrži. I to je njena bolest, to nije njen bezobrazno. Sve što sam rekao, to je stvarno jedno oboljenje nežnog ženskog bića. Šonjavost i bestidnost, to su osnovni uzroci i razlozi za propast braka. U prošlosti, kada je društvo sa svojom osnovnom ćelijom, porodicom, bilo mnogo zdravije, u smislu mnogodetnih dugovečnih brakova, roditelji su učili sinove da budu muževni, odlučni, sposobni, a kćeri da budu poslušne, stidljive, vredne i požrtvovane u kućnim poslovima podizanju dece. Neko kaže kad bi žen, kad bi neko oduzeo ženi prestižnost, niko se ne bi spasao. Stid je to, taj najveći ukras ženi, koji je danas potpuno porugan i danas u zapadnom svijetu, odnosno malo ne već svuda, ukoliko hoćeš da napreduješ i da uspeš, bilo si muško ili žensko. Znači, prvenstveno moraš da si bestidan. Jer samo na bestidnošću se postižu uspesi navodno rečeno, znači, uslovno rečeno. Znači, brak je velika i sveta tajna, koja je danas izvrnuta ruglu, poniženju i konačno uništenju. Za brak je potrebna velika žrtva, veliko trpljenje, velika zrelost, a tek onda se rađa zaista veliko delo, a to su zdrava i normalna deca, odnosno zdravo i normalno ljudsko društvo. Na tu osnovnu ćeliju pikira sebenes. Toliko imam prilike zadnjih godina, od kako sam ovako baš prilično aktivan u ovom delovanju misionarskom i držanju predavanja po celom svetu, da mi se ljudi javljaju, uglavnom muškarci, koji su proterani iz svojih domova, oduzeli su im deca, žene neće da ih vide, oni naravno prave grdne probleme, grdne greške, podiže ruku na ženu, podiže ruku na decu. Nije to rešenje. Nije to rešenje. I naravno, društvo koje je, zapadno društvo koje ide iz krajnosti u krajnost. Znači, najveća vrlina je carski, takozvani srednji carski put, kako kažu sveti oci. Nikada u ekstreme, ni u leve jednake, ni u desne jednake. Znači, carskim srednjim putem kojim se stiže u grad. A mi, u naš grad, nebeski Jerusalim.
ali budući da uvek idu iz krajnosti u krajnost. Znači, prvo je bilo da se išlo u jednu krajnost. Maltretiranje bližnjega. Maltretiranje dece. Pedofilija. Silovanje male dece. Maltretiranje žena. E onda, sad iz te krajnosti idemo u drugu krajnost, da čovjek ne može više da, ni da podvikne svome detetu, niti svojoj ženi. Mada ima situacije kada je žena nasilna, vidite kako ima. A uglavnom muževi od bruke i sramote ne smiju to dignuti da prijave. Gdje je žena? Imam prilike, pre nekoliko dana, muž i žena dolaze iz jednog većeg grada iz Srbije, imaju jednog bolesnog sina, ima 23 godine, simpatičan momak, ubiven u pojavu. I sada žena, oni su došli, sad muž i žena vidimo onako zabrinuti, jadni, šta će? I sad ona nešto, pa sad ona kaže, čuti, čuti, čuti dok ja pričam, stani! Kaže, sestro, kako to liči? Iz čoveka da priča? Dobro, onda ona će nešto, ne, nije tako, stani, čuti! Katastrofa. Znate, to je prosto nevjerojatno, mislim, nevjerojatno kako on to mrtav ladan trpi, i on se ne mrtav ladan, nevjerojatno kuva, i kako ona to se nije izvodila, to je totalno ludilo. I naravno to je. Znači, oni kriju tu. Očigledno je tu neko teško ludilo. I naravno to se reflektuje na to. Tako da, vidimo da strašno puno ima tih problema, zovu ljudi, to su takvi zakoni, to je strašno, to postoje agenti koji prate. Ne znam, ne sme da pozove ženu telefonom kad je bio taj neki sukob, konflikt, udario je šamar klinke od 16 godina koja se vucara po ulicama Sidneja, razumeš? Mislim, na kraju krajeva, pa šta? Pa šta? I treba da bi šamar. Ja sam dobio batine, pa sam presretan zbog toga. A to su bile batine iz Ljubljane. I ovo je bio šamar iz nemoći, već više jedne, jer tamo u školi se uči, nikako to ne sme tebi, tvoje roditelje nešto kažu, ti imaš svoja prava, ti možeš da... Užasan bilbord u Podgorici, tamo neki, deco imate svoja prava, pa kaže, ukoliko vam neko krši, možete, a bez potpisa, da napišete pismo i da tužite. Mislite vi kako je to vaspitanje dece? To je potkazivanje. Znači, to je najgora osobina. Da se dete uči da ne mora da potpiše i da piše ko je. Samo kaže, u tom i tom stanu, na toj adresi, tata maltretira deta, a to se prevenira. Tako ga uči. I, naravno, to su strašne stvari. Taj čovjek sada pije desetine, žena je sva zadovoljna, uspaljena, nije svesna uopšte kako iskušenje čeka iza ćoška, kako iskušenje tu njenu decu čeka. Ali smo zaluđeni, zablesavljeni lažnim slobodama. Znači, sa druge strane, nestabilan i razoren brak je preduslov i uzrok za svaku anomaliju kod deteta. Znači, sve što se danas dešava čovečanstvu i čoveku je zapravo se rodilo iz bolesnog braka. Pa čak i pre braka, znači, sad nova nauka, nova grana psihologije, prenatalna psihologija, govori da je plod svestan još uveliko, još kao fetus, je svestan emotivnog stanja njene majke, glasova, zvukova, energije, pa čak je bitno kako se začelo. Kakva je energija bila između muškarca i žene kada su se spermatozoidi i jajne ćelije spojili. I to je strašno važno, da li to učinio u nekom pijanom stanju, nekom žuru, ili ne znam kako, ili u jednoj Bogom blagoslovenoj bračnoj zajednici. I to uključuje. Pa još onda cela istorija naša koju mi nosimo sa jednim neverovatnim bremenom greha, istorijskim, civilizacijalnim. I onda sve to se kulminira u jednom braku, u jednoj zajednici između muškarca i žene koji bi trebalo da bude harmoničan, pun ljubavi, pun razumevanja, bez dreke, dugovečan. I tu
Nažalost, toga ima jako puno, takvih brakova. Hvala Bogu, ima i onih drugih. Ali je jako teško. Znači, ja govorim, mnogi kažu, ne znam, monaštvo, brak je tako. To je podjednako teško. Znači, dva su puta za spasenje. Ili pravoslavno monaštvo, ili pravoslavni brak. Podjednako je teško. I podjednako je veliki podvig pred Bogom. Samo je različito tipa. Znači, u braku opstati, roditi zdravo dete i spasiti se, ja mislim to čak i teže monaštvo. Znači, sve to konačno formira bolesnog i obogaljenog odrastog čoveka nesposobnog za život. E sad, da nabrojimo, recimo, neki određeni broj, mada taj broj prosto se ne može nabrojati, ali da kažemo, između ostalog, u te slabosti i anomalije šta sve spada? Na prvo mesto psihičke bolesti, alkoholizam, narkomanija, seksualne mutacije, pornografija, kockanje, zavisnost od interneta i društvenih mreža, kriminal, nasilno ponašanje, konzumerizam, sekularizacija i tako dalje i tako dalje. E sad malo da se dotaknemo svake od ovih. Znači, psihičke bolesti, one su prve. U suštini, sve ovo što smo naveli ispod, u stvari spadaju psihičke bolesti. Ali postoje konkretne mentalno oboljenje koje se zove psihijatrija i to su uglavnom, znači, neuroze i psihoze. Anksiozna stanja, znači, neuroze, eto tako da kažemo, to je još Freud izmislio, da nema veze, ali dobro, neka nomenklatura mora da postoji. Znači, to je malo lakše jer nije poremećena, znači, nije poremećeno srce, dubinsko, onaj duh ljudskog bića. To je sačuvano, ali je veoma izranjeno. Znači, tu imamo ta anksiozna, prestrašena stanja, klonulost, depresija i tako dalje, raznorazne nemogućnosti uklapanja u društvo, većeg ili manjeg stepena, drhtanja u određenim situacijama, preznojavanja, strahovi, ne može čovjek da ostane sam, ne može da zaspi, ima napade straha potpuno, i tako raznorazne stvari. To je, i kao što sam u nekim drugim predavanjima govorio, pomenut ću da to, ti strahovi, znači, strahovi obično idu na ljude koji su skloni agresiji, koji su skloni gnevu. Zatim imamo oboljenja koja izazivaju, znači, pohotne želje ispunjenja i tu imamo, znači, depresivne stanje. Depresivnim stanjima su skloni ljudi koji su hedonisti, znači, koji su skloni uživanju, koji hoće da ugađaju se. Znači, nikada se ne može pogoditi uživanjem sebi i uvek je posle uživanja nailazi patnja. Uvek to uživanje prolazi i onda dolazi tuga i depresija. Znači, agresivni ljudi su skloni strahu, slastoljubivi ljudi su skloni tuzi i depresiji, a samoljubivi, gordi, sujetni ljudi su skloni najtežim mentalnim oboljenjima, to su psihoze, razne psihoze koje kulminiraju u šizofreniju. To je najbolnije, najteže i najstrašnije. Tako da, eto, što se tiče psihičkih bolesti, nažalost, toliko ih ima i toliko mutiraju, kao što virusi mutiraju da se više ne može uhvatiti uopšte. To su razne neke šifre, G, ova, S, ona, M, ona, to već više ne može se uhvati. Imam jednu od najsavremenijih udžbenika iz psihijatrije sa Beogradskog univerziteta. Svakoga dana, svake godine, svake decenije izlaze neka novi poremećaj, nove sumanutosti, nove paranoje. To je stvarno nevjerovatno koliko je čovečanstvo postalo plodno za udjel. Psihičke bolesti, te najteže, jako teško izlečiti. Znači, tu ne možemo se zaluđivati, zanositi, zamajavati, da to može se izleči. To je jako teško. Znači, može da se poboljša, može da se olakša, ali jednom kad se uđe u psihotično stanje, jednom kad se uđe u šizofreniju, jako je teško. Naravno, to su sve demonske sile koje izazivaju takva stanja, koji probijaju, ulaze u naše biće, jer je
Naš duhovni imunitet, naša duhovna aura je propala. Jer je neobnavljena. Znači, naš duhovni imunitet nema ga. Kao što se borimo da imamo telesni imunitet, znači ležemo na vreme, zdravo se hranimo, odmaramo se, izbjegavamo stresove i tako dalje. I naš imunitet telesni jača, mi se ne razboljavamo tako lako. Tako postoji duhovni imunitet koji kad osvoji, onda nematerijalni duhovni virusi koji su demonske sile, koji su stalno oko nas i stalno atakuju. To je njihovo, kao virus, stalno atakuju. Ali ukoliko ima prepreka, ti ne razboljavaš se svaki čas, ne izlazi ti svaki čas groznica, niti si u gripu. Tako i ovo. Naš duhovni imunitet opada ili potpuno nestaje kroz sve ove muke koje smo do sada objasnili i mi smo osuđeni na demonsku tiraniju. Prema tome, možemo pomoći kad su najteže stanje, ali uglavnom, nažalost, antipsihotici, neuroleptici su praktično potrebni možda preživjeti. Naravno, da takvi ljudi uz Božiju pomoć, uz duhovno djelovanje, neki čak mogu da pobede. Imao sam prilike s nekim ljudima s kojim sam radio da su skidali sam psihotika, ali naravno njihovo stanje nije bilo najvažno. Ali, uglavnom, to je tako jer o čemu se radi? Taj psihotik u stvari on ne leči, ali on sređuje poremećenu biohemiju mozga, koja je poremećena nedostatkom Božije blagodati i dejstvom demonskih sila. Znači, dolazi do poremećaja u sinapsama u centralnom sistemu, znači dolazi do poremećaja endokrinog sistema, dolazi do poremećaja moždane biohemije, serotonini i ostali hormoni koji deluju na psihu i dolazi do poremećaja. Znači, prvenstveni uzrok nije poremeća biohemije, nego prvenstveni uzrok je nedostatak Božje blagodati koja dopušta dejstvo demonskih sila, koji onda dovode do biohemijskog poremećaja. Ti lekovi sve samo sređuju taj biohemijski poremećaj, pa čovjek ne čuje baš koliko halucinacija, nema baš tolike strahove, ali generalno je on u vlasti demonskoj. I on negde u svojoj samoljubivosti. Znači, gde je zamka sa ljudima koji su u psihozama ili šizofreniji? To su ljudi koji su u suštini duboko gordi i duboko su samoljubivi. A demon ima neverovatnu silu da priđe i da krene da mu laska. I da unosi raznorazno osjećanje. Koliko sam puta čuo da mu se javio Bog, da mu se javila Bogorodica, da ima kontakt sa anđelima. I to su zaista neverovatni doživljaje koji demon može da prizove. Oni su tim trenucima u nekakvoj euforiji koja je slična recimo euforiji na nekim narkoticima. I oni beskompromisno, grčevito veruju u to da su oni nešto izabrali. I onda kad progutaju zamku, onda ih on uništava. Ali i kasnije imam pametni, inteligentni ljudi koje pokušavam da vodim, koje pokušavam da pomognem. Ali čovjek, mrtav ladan, ozbiljno, smatra da o njemu govore starozavetni proroci, da postoje tajne organizacije koje strogo vode računanjem, koje ga prate nekim specijalnim aparatima, jer on je vrlo bitna i opasna osoba za društvo, opasna u smislu, opasna za to zlo društva, ali on je spasitelj. Znači, vi to kad slušate, to je tako bolno, tako strašno, ali on grčevito veruje u to. Znači, ti mu objašnjavaš, ti mu kažeš čoveče. Ti si totalni, znači ja uopšte ne gladim. Kao što radi psihijatrija, pa da, gospodine, vi ste u pravu, da, opustite se sebe, sve će biti. Ne, to je, ti si u tim trenucima, brate, kad mi to pričaš, totalni neurotični, odnosno paranoidni šizofrenik. Ti si totalni ludak u tim trenucima, ja te volim i neću te nikada ostaviti, ali to da znaš, mene nikad nećeš ubediti u to. Oče, a verujte mi, ja znam, vi mislite da je to sumanut stav, i nije, verujte mi, kad mi dođe Sveti Petar Cetinjski, pa kad on se pomoli za mene, pa kad on mene povede, pa vidi. E tu je ono, ja mu kažem, dokle god budeš imao visoko mišljenje na sebi, nećeš se spustiti. Biće ti sve gore i gore. Onog trenutka kad prihvatiš da si osrednji čovjek, da čak da nisi ni najgori grešnik, nego da si jedan osrednji, najobičniji čovjek, ko što sam ja, ko što si ti, koji gamiš u ovom svetu, e to je već velika stvar da te Gospod pogleda, i da taj demon više nema zašto se uhvati.
Tako da, svakako, a ove već, znači depresije, strahovi, nesanice, to već može mnogo bolje da se reši, da se pomogne. I zato je jako važno da crkva kao takva, da episkopi kao takvi, da teološki fakulteti, bogoslovije, neuporedivo više stave akcenat na pastirsku psihologiju i na asketiku, da bi budući sveštenici, budući episkopi koji se raspitavaju, naučili da se bore sa sobom na prvom mjestu, da prepoznaju u sebi palu ljudsku prirodu, da bi mogli da pomažu, a ne kada klinac jedan koji ima problem sa strahovima ili sa marihuanom dođe kod sveštenika u parohiju, on se zbuni i kaže, pa dobro, okej, okay, bit će u redu, pa idi ti kod psihijatra, idi kod psihologa. To je totalni poraz. Totalni poraz. I to se dešava. U Betonskoj revoluciji normalno, tad je nastala psihijatrija. Za to da nije bilo. Znači, naravno, ne kaže, ne može svaki sveštenik da leči. Ne može. Ali bi bilo jako dobro, to je neki moj predlog, ne znam da se ga pominu, zmenit ću još jednom. Uvek ima među ljudima raznih nastrojenja. Neko je za ovo, neko je za ono, neko je za rad sa narodom, da vodi, da pomaže. A neko ima malo veću dublju intuiciju, može da prepozna duhovni problem. A u svakoj parohiji, naravno, to ne možemo odrediti, ali recimo u domovini, gde u jednoj parohiji ima 3, 4, 5, 6, znači, da se uvek izabere, da se još na fakultetu prepozna mladi budući sveštenik koji ima dar da prepozna taj duhovni život i koji izučava to, koji se bavi time, koji se bavi molitvom, koji se ozbiljno bavi molitvom, koji zna kako da se suprostavi, koji zna šta su to katizme, šta su to pročitane, veći broj katizmi, koji zna šta je to umno srdačna Isusova molitva, koji zna kako se čita evanđelje, koji zna kako se radi metanije, koji zna kako da ćuti pred Bogom. E tako ga izabrati i tako ga postaviti u parohiju da ne mora da ide na sarane krštenja i venčanja, nego da on bude pri parohiji, tu, od 8 do 2, svaki dan. Kao što recimo u Grčkoj ima, tamo dežurni sveštenici u svakoj crkvi kako ti treba pomoć ili ispovest ili tako nešto. I, a da druge kolege, koji, eto prosto, Bog je, ne možemo svi isti da budemo, da oni od svoga odvaje i da on, jer i on za njih čini veliko delo. Oni ne moraju time da se bave. Pa da, eto, to su neke moje maštanja. Verovatno će ostati samo maštanja, ali dobro. Znači, jako je važno da mi u crkvi, u stvari da se bavimo duhovnim životom, vrlo ozbiljno, da se bavimo molitvom. Jer molitva je ta, i to ozbiljna, dugotrajna molitva, ne, a dobro, sestra, pročitaj, ne znam, dva Oče naša i tri Bogorodice Djevo, prekrsti se i dobro je to. Nije dobro. U današnjem svetu koji je toliko korozivan, toliko pun zla, nije dovoljno ljudi. Kažu, ima sveštenici koji kažu, hvala Bogu da ste došli, evo danas ove nedelje na liturgiju, to je veliki podvig. Ma kakav je to podvig? Da se dođe jednom nedeljno na jedni te jade na liturgiju. To nije nikakav podvig, to je prosto, to kako bi rekao, ima podvig, ručao sam danas. Pa to se mora raditi. To je potpuno stvar o kojoj se ne treba razmišljati. Nedeljom se ide na liturgiju i gotovo. I to je prosto hrana. Bez koje se ne može, čovjek koji zaista redovno kada živi liturgijski, kad ne ode iz nekog razloga, on osjeća glad, potrebu, nešto nije mu u redu. Tako da, jako je važno da mi u crkvi radimo na sebi na prvom mjestu, da u sebi prepoznajemo tu palu ljudsku prirodu. Svaki od nas, svaki sveštenik, svaki monah, svaki civil ima svoje muke, svoj pakao. Kad uđemo u košta sa njim, kad sebe pobedimo, koliko je to naravno moguće, onda možemo pomogati na drugim. I tako treba i da bude. Onda bi, pa sigurno za 50% bilo praznije psihijatrije. Ima stvarno stvari koje ne mogu se reći. I, eto, tu su lekovi, tu su psihijatrije, tu su, šta da se radi. I tako da. Pa sad, alkoholizam, narkomanija, to su sada sve to, to je sve, to su iščadije, to su zaista potomci, to su prosto dela koja nastaju iz psihičkog oboljenja, znači te anomalije, naravno alkoholizam u našem narodu toliko prisutan da to je već više, znači rakija je, ne znam, po manastirima, po crkvama, po kućama, da ne pričam. To je prosto, to je takav pošast da je to strašno.
Znači, samo u crkvi koliko ljudi je alkoholisano svaki dan. Pazite, ja kad kažem, i to su alkoholičani, među monasima. Znači, ja kad kažem alkoholičani, mislim onaj koji se valja u svojoj bljuvotini, mrta pijan. Znači, nego alkoholičani je onaj koji mora svaki dan da popije. A obično je to i više. Znači, popijem ujutru na posle liturgije do rakiju, pa onda ručku popijem na čašu vina, pa ćemo onda popozno da popijemo još jednu rakijicu. To je ozbiljna alkoholisnost. I kako mi kako tako jedan monah može da stvarno da pomogne čovjeku da izleči? Kad je on zavisnik, kad je on mučenik, nesposobno. Sjećam se, jednom sam bio, jednom prilikom dole na moru, i jedan ženski manastir koji je ovako meni bio dragi, tako poznao sam i Romaniju, ponekad sam odlazio tamo, imali su grdnih problema tamo sa Paštovićima. To je jedan dobar narod, ali ume da budu teški kod crna zemlja. I nešto su ih maltretirali, baš te monahinje. I ja to stvarno nisam mogao da podnesem, rekao, ljudi, pa ste Turci, jeste, šta ste? Pa to su bile naše sestrice koje su žrtvovale svoje živote, svoju nerođenu dečicu, da se mole za vas. Ne. To je ono komunističko, ono najstrašnije. Mada su i četnici isto umjeli da maltretiraju, do duše više Kostakićanca. Nikada je to radno da se pokut nije radio, bilo je radno da je Kostakića. I ja se odlučim da odem kod tog čovjeka da ga prosto na jedan fini način, molim se Bogu, rekao, Gospode, pomozi mi, to su teški živi ljudi, to su komunere, to su naško su to. Naško, da me ne oduva od onda. I ja njemu, čika mio, a to se njemu dopalo, nisam rekao ni brate, ni gospodin. Ne bi vam to prihvatio, nego čika mio, ja mu kaže. Ajde, kaže, sedi vam, pričali smo, i naravno, moraloza. I sad u tom trenutku ja nikako nisam mogu dobiti. Znači, to je moralo tako da prođe, jer sam došao kod njega da nešto molim i tražim, i to je prosto takav protokol, jednostavno, uopšte me ne bi priznao, prihvatio. Ja sam morao da popijem čašicu loze. To je mene tako udario. Znate vi, kad ti vidiš koliko je taj alkohol jak, naravno, mi kad se naviknemo to ništa, oni kažu, ili čita, ja drnem, bre, nema se popijem ništa. Ništa. Teško da je to ništa. I onda sam shvatio da kad se popije jedna ili dve takve čašice koje se zalije sa čašom vina, to je ozbiljna alkoholisanost i to je ozbiljna porobljenost. Prosto takav čovjek teško može da izleči, a mi smo monasi, ukoliko prođemo određeni da kažemo, broj godina, sve poznani da pomogu. Naravno, tu pričamo i sveštenicima, znači to su strašni problemi, a o narodu, to da ne pričam, znači to je prosto nema ni jednoga, to sam čuo neke potpuno neverovatne običaje. Znači, recimo nešto kad je prekrštenje ili kad idu da isprose mladu ili tako nešto, tu se pije, to se pije u ovakvim čašama rakije. I to tako, to je, ti si junak kako to popiješ. Znači, u startu alkohol ulazi u našu krv. Odnosno, demon alkohol. Svaka substanca, svako zlo, svaki porok ima svoga demona. Ja sam o tome pričao u jednoj svojoj knjizi. To se primećuje, to se prepoznaje. Svaki alkoholičar liči na alkoholičar. Svaki teški pušač liči na pušača. Svi homoseksualci počne da liče jedni na drugi. Svi heroinomani počne da liče jedni na drugi. Oni zadobijaju oblik facijalni demona kome služe. Svaki pravedni pravoslavni hrišćan počne da liče jedna druga, a na koga? Na Hrista. To su stvari koje se ne mogu iskoreniti, ali možemo da iskorenimo u svom srcu, u svom okruženju, u svojoj porodici. Da ne tražimo tu utehu, nego da kažemo, Gospode, mnogo mi je teško. Sve me pritisne. Ali znam, pa čak i ako ne znam, ja verujem onima koji znaju, koji govore. Pomozi me, uteši moju izranavljenu mladu dušu. Ili staru, ili sve jedno. I ako to iskreno zavapimo iz srca, uteha dolazi.
Dolazimo do seksualnih mutacija koje su danas više nego ikada prisutne, pogotovo čak i u ovoj državi, u ovome gradu. Razne seksualne mutacije. Znači, ne samo homoseksualizam i lezbejstvo, nego i promiskuitet, znači učestali seksualni odnosi, bilo da su hetero, bilo da su homo. Onda prostitucija, razne vrste prostitucije, nije samo kada se legalno kreće prostitucija. Prostitucija je kada prodajemo deo svoga bića za neku korist. Vrlo često je i manekenstvo, odnosno modeliranje, kako se danas kaže, neka su to bili manekeni, kad sam je bio mlađi, danas je to modelovanje. Vrlo često je to i gluma, i mnogo toga u stvari prostitucija. Mi nešto radimo da bi nešto dobili, dajemo se. Znači, sećam se, ja ne znam da li toga danas ima, ali sećam kad sam bio klinac, pa kad smo išli u Amsterdam, kad smo išli u Pariz, bilo je striptiza svuda. To je jedan od najstrašnijih oblika prostitucije, jedan od najstrašnijih oblika napada na mušku dušu koja to do te mere nadražuje da su ti posle muškarci potpuno nesposobni za bilo kakvu kontrolu i odlaze tamo da to gledaju. Znači, seksualne mutacije, jedna od njih je naravno najstrašnija pedofilija, pa još je homoseksualna pedofilija. To je sve jako prisutno. Imao sam prilike da mi dođu na lečenje, mislim, čujem ko sam ja, ali eto, dođe, čuje, misli, ja sam neki čovjek otvorio, dođe, ovaj primi, priča, šta će, da mu pokušam da pomognem drugima. Najmanje od svih poremećaja, svih ovih što sam ovdje pročitao, najmanje ima homoseksualaca. Zato što njih društvo ubedilo da to više potpuno normalno. Ja. I oni jednostavno ljudi uopšte ne smatruju da šta? Osim onih retkih koji imaju snagi da priznaju sebi, da je to poremećaj, da je to oboljenje, da je to anomalija i dolazi. Ali jako teško ide. Jako teško ide. Sve zavisi. Kod muškaraca najteži oblik je kad su pasivni homoseksualci. Kad su negde polu žena, polu muškaraca. Znači njima je jako teško da se vrate normalno. Jako teško. Znači oni su navikli da budu žena, ne mogu biti žena, navikli su da budu pasivna strana. Sa aktivnim homoseksualcima donekle može biti lakše kada se uhvate u koštac, jer imaju taj libido i uz Božiju pomoć, uz molitvu, uz ispovest, uz krvave borbe, mogu da se zapuže. Ali jako je teško da celo društvo toliko insistira na tome da je to normalno, da jednostavno je to potpuno nenormalno. Znači, toliko insistiranje na nečemu da je normalno, samim tim pokazuje da je tu neka teška anomalija u pitanju. Naravno da je seksualna mutacija i perverzija kada muško ili žensko imaju potrebu za nenormalnim brojem odnosa sa suprotnim polom. Navodno, da kažemo da je to prirodni seks, ali naravno nijedan seks nije prirodan, niti blagosloven ukoliko nije u braku, a kad je u braku onda više nije seks, nego je to ljubav. Čuvajte se, pogotovo omladino. Čuvajte se, jer je to užasna bolest. Svi ti homoseksualci koji dolaze se leče kod mene, odnosno koji hoće uopšte se leče, oni imaju užasne probleme, znači i uopšte nije homoseksualizam, taj homoseksualizam posle rodi strašne probleme. Oni su toliko frustrirani, oni su toliko uznemireni, oni su toliko bolesni, oni su toliko uništeni ljudi, da mnogi od njih na kraju dignu ruke i vrate se na to zlo, kao kupana svinja u kaljuku. Tu je već s tim odmah povezana i pornografija. Znači postoji, znači, moram samo da kažem da su mi neki moji prijatelji koji su još ostali živi i normalni, kojih je malo. Ja sam živeo vrlo grešno i živeo u društvu koje je bilo bohemski opredeljeno, to su bili umetnici, glumci, muzičari.
koje najpre to pokosi, mislim uopšte na narkomaniju, na alkoholizam, na bolesti razne razne, sidu, na homoseksualizam. Oni koji su ostali u Njujorku, malo ih je ostalo, kad dođu ili kad se vidimo, ali kad se čujemo, kaže Arsenije, kaže ti ne bi prepoznao. Pre 25 godina kad sam ja bio, to je bilo jedno najluđe mesto na svetu, kaže sad ne bi prepoznao do kog stepena došlo ludilo, a pogotovo homoseksualno ludilo, jer danas je apsolutno imperativ, oni ti kažu, znači nema veze što ti straight, nema veze što si hetero. Znači ti da bi bio civilizovan, da bi bio punopravni član društva, moraš da imaš barem jednu homoseksualnu vezu, ili lezbijsku. Da bi prosto bio informisan, da bi bio civilizovan čovjek. I tvrde, da homoseksualizam, da je to jedna urođena, prirodna stvar koja uopšte nije prenosna. Što je, znači, notorna laž. Znači, koliko sam ja lično puta bio napadnut, znači, kad vidim nekog feminizera muškarca, odmah đavo probaci kroz misao, kako li je to muškarce? I nije tu daleko od razmišljanja o tome i ludila koje te već polako odugočite. Zna se da je u zatvorima, da je po vojskama dugo trenutno kada što je bilo, da je homoseksualizam najnormalnija stvar bila, što čovjek nikad to ne bi radio ovako. Znači, i tekako je zarazno, kao i svaka druga stvar. I prema tome ne verujte, nikada ne ulazite u to, nikada ne gledajte to, nikada ne učestvujete tamo. To je isto kao kada bi se našao u jednoj kafani gde svi piju. Od nas petorice, četvorica ćemo probati, a od četvorice će sigurno dvojice da nastavimo. Tako i sa ovim. Čuvati se od direktnog kontakta sa strastima. Nema drugi. Nismo mi jaki. Ma mogu ja. Ne. Nije se moglo. Tu je znači ona čujna priča iz Odiseje, kad je Odisej hteo da čuje sirene. I mislio je da može da im odoljeva. Sirene su bile te neke demonska bića, u stvari, koje su tako predivno pevale, da su svi tu mornari, naravno, po toj nekoj legendi, odnosno po mitu Homerovom. Kada bi čuli to, oni bi samo skretali tamo, navlačili se te kridine, onda bi ih one sve prošle. On je hteo to da čuje, ali ipak za svaki slučaj rekao svim svojim mornarima zapuši uši voskom, a rekao je meni nemojte, hoću da čujem, ali mi vežite ipak, otko zna, možda nisam. I to sećam se tog filma, to je tako dobro odglumljeno. On se tako krvnički otima, do urezivanja, do krvi, on je liptao u znoju, krvi, i u balama, od bez krvi, on, znači da nije bio vezan, on je bio prožiran. A ko je ta vezanost? Samo vezano s Božjom blagodaću, samo vezano s molitvom, crkvom, liturgijom, nas spasava da nas ne prožderu sirene ovoga vremena, kojih je prepuno. I kao što sam pomenuo, eto, tu je pornografija kao užasna jedna pošast današnjice. Znači, internet je prepun pornografije, razno razne. Znači, već više obična pornografija, to je potpuno nezanimljivo. Tu sa životinjama, tu je sa decom, tu je najstrašnije izmišljotine, naravno, homoseksualne, gde se vodi internet seks, znači jedni drugi snimaju, onda masturbiraju, znači krajnje bezumno, onda ima grupni, znači grupni, kada ima onaj forum, pa grupno masturbiraju. Znači, to je dno pakla. Znači, to je nešto, to je znači praktično završetak civilizacije, to nema dalje ništa od toga. Znači, te praktično unesrećene ljudske duše, koje već više ne znaju i koje... Znači, to je nešto što treba zaboraviti. Ali morao sam da kažem. Evo da tu dalje imamo kockanje koje je, vidite kako, teško. Meni kockari kažu da je to materno teže nego... Imao sam prilike da vidim. Naravno, mnogi heroinomani su kockari. Znači, mnogi raznorazni kokainomani su kockari, recimo. I on kaže, oče, nećete veriti, mene je lakše se skinem sa kokainom nego sa kocki. To je toliko snažno. Kaže, ja idem ulicom i tu je, recimo, kockarnica i neću. I razgovaram se sa sveštenikom i borim se.
I molim se. I to je, kada prolazim, to je takav znoj, a to je neki najsmrdljiviji znoj koji postoji, koji izlazi iz mene u tim trenucima. E to su to, to je to kad zapeva sirena kocke. Krvoločno sirena kocke, kad zapeva bez kockarnice. Kakva je sila potrebna? Zato nikada, nikada, nikada ne dozvolite sebi da idete i u najbezazlenije kockarnice. Pa da ne pričamo o kazinima i ostalim stvarima. Kad sam bio u Australiji, pa mislim da se Gold Coast zove taj grad, Zlatna obala, pa baš Gold Coast se zove grad. Naravno, u Australiji je veoma bogata, postoji kockarnica ogromna, koja donosi ogroman prihod državi. To su hiljade kvadratnih metara raznoraznih soba sa raznoraznim vrstama kocki. Tamo ljudi po 2-3 dana ne izlaze. I to starije ljudi. Starci, starici, potpuno posivjeli. Tu je veštački vazduh, veštačko svetlo. Sve je zamračeno, to. Znači, kakva je to demonija? Ne mogu se osloboditi jer, u stvari, oni se drogiraju svojim adrenalinom. Jer u toj kocki, u stvari, to šta će biti. I onda se luči adrenalin. A na adrenalinu su mnogi sportisti, recimo surferi i tako. Oni se drogiraju svojim adrenalinom. Imam prijatelja koji je divan čovjek, ovako, straight, ono, ne drogira se, ali je besomučno navučen na svoj windsurf. Znači na ono dasko za jedrenje, za dasko za jakanje na talasima, ali koja ima jedr. I to je, on recimo ode na more dole u Crnu Goru i ne vraća se po mjesec i po dana, po 10-12 sati je na, znači to je potpuno nemoj. On kaže kad proradi adrenalin. Znači to je drogiranje sopstvenim hormonima, što isto potpuno nemoj. E onda to posle izaziva kad se on da u kući, je da duboku depresiju. Jer to je to izazivanje, to je silovanje Duha Svetoga, to je silovanje svoje duše, to je silovanje Božije blagodati. Ne može se čovječe na silu dobro osjećati. Ne možeš silovati Boga. Na taj način stvari ti siluješ svoju dušu i tebe siluje Satana. Kocka je veliko zlo, nikada ne dopustimo da nam se to desi. Sjećam se kad smo bili klinci, pa je tamo u gimnaziji, pa je počeo to poki. Pa nije bilo ovih slot mašinima to sve, to je. Ali bio je pokin, naravno. Možda negdje kod tebe Jugoslavije bio je uvek, što je. Mada nije, komunizam je to držao čvrsto. I onda smo počeli smo da igramo poker. Onako bezazdravno. Sjetni su ulozi bili, znači. Pet banki, mislim. Ali, je to opasno. Ja sam u stvari u jednom trenutku shvatio. Da je mog druga, koga mnogo volim. S kojim sam nerazdražen. Kojim idemo i putujemo. I sve, i tim trenucima njega počinjem duboko da mrzim, da je on moj neprijatelj. Ja njega hoću da... Znači, u demonu kocke demon mržnje u stvari. Znači, on ti je neprijatelj, ti... To je beskrajna mržnja prema tom drugom čoveku u tim trenucima, u pohlepi i u... Prosto, on ti je smrtni neprijatelj. Uopšte ne možeš racionalno to da objasniš. A to se tako osjeća, osim da bi ovdje neću. Jedno vreme smo imali piksel, to se zove piksel, gde kod koga je piksel, kod koga je, u čijem stanu se kocka, tako to kod mene više neće biti. Bilo mi, nije mi bilo lako. Ono, ponesete lako, pa kaj pa, ono je gustijaška. Pa ti proradi, ono, pa čuka radi. Ali to je put u pakao, to je put u psihijatriju, to je put u potrošivanje svih svojih dobara, to je put u razlog, to je put u nesreću. Tako da, onda tu dolazi zavisno do interneta, znači to je danas jako prisutno. Ja neću da budem fanatik kao mnogi da kažem sve je to satane, to su sve šestice. Opet pominjem, sve je to Bog dao, ne bi čovjek ništa mogao da napravi da nije Bog to dao, da Bog nije dao. Svako, i Einsteinu je Bog dao da otkrije i atomsku energiju i sve. Ali onda uvek dolazi Satana posle toga i kvara. I onda mu je dao formulu kako da napravi atomsku bombu. Onda je prvom čoveku koji je napravio nož, pa umjesto je seče komad hleba na hranu bližnjeg, on ga je naučio Kajina kako da zakolje svoga brata. Pa je onda naučio, ne znam, mog drugara koji besomučno voli motore, umjesto se vozika, on razbija
on probija zvučne zidove i lomi svoj vrat. Znači, to su te prekomerne navučenosti, onda automobil može da bude nekome potpuno jedan fetiš do današnjeg interneta, tih mreža, gde se jadna deca navlače, gde nemaju više, imaju ne znam koliko hiljada prijatelja, u stvari nemaju u komšiluku, nemaju preko puta, ne znaju uopšte ko stanuje na tom spratu. To su užasne stvari. Naravno, o tome mnogo pričam, ništa ovo ja mnogo ne govorim, ali prosto moramo da detektujemo stvari koje nas uništavaju. I da imamo besomučnu potrebu da smo stalno na internetu, da stalno surfujemo, da stalno tražimo nešto novo i da smo stalno, a u stvari zanimljivo, ja ne razumijem se, to je jedan problem sa očima, nemoj da gledam na ekrane, ali pričaju ljudi da postoje sad ti neki pretraživači, neki ti prosto kao nekakvi otkuzna neka oka tamo koje te gledaju, da on možda vidi u stvari koji su tu interesovanje. I onda on tebi servira ono što tebe zanima i ti misliš, jo, u stvari to je potpuno ono, to je tvoj fiktivni svet, to je tvoja mašta u stvari koju tebi demon interneta samo vraća i hrani. I to je jedan potpuno začarani krug koji dovodi do ozbiljnih zavisnosti, znači do ozbiljnih asocijalnih poremećaja. Jer mlad čovjek se potpuno zatvara, znači i to počne da liči na psihotično stanje. Znači, zanemaruje higijenu, to je među prvim stvari. Zanemarujem higijenu, počinje da smrdi, da se ne kupa, počinje da ne izlazi, znači nema više prijatelja i počinje da ima konjuktivitise, teške konjuktivitise, znači od gledanja ekrane. A konjuktivitis je još najmanji problem. Koliko postoji konjuktivitis njegovog duha i zapaljenje njegove duše kroz to i gubitak kontakta sa živim svetom. I to ide do te mere da ne znam, to je već šala, mislim, ja prosto ne znam da to ima, ali ljudi, kaže, sedu dvoje i ne mogu da razgovaraju ovako, nego šalje poruke. Smešno i do bola tužno. Onda, naravno, dolazimo do kriminala. Znači, kako je David Bowie pevao, criminal mind. Stvarno, postoji kriminalni um, krimogene biće, evo ja odlazim, pozvali smo pre dve godine, tada idem redovno, jednomesečno, u jedan od najtežih zatvora na Balkanu, to je Spuš, Crne Gori, nedaleko od Podgorice. I tu se stvarno suočavam po prvi put sa strašnim stvarima. Znači, uglavnom radim sa ubicama, teškim narkodilerima i teškim razbojnicima. I nalazimo njima mnogo duše, mnogo ljudskosti, ali to su duboko iskvarene ličnosti, koje hoće, ali jako teško im to ide. Znači, pogotovo u Crnoj Gori, koja je jedna strašno krimogena država, jedan narod koji je veoma, kako bih rekao, hrabar i moćan u borbama i u ratovima, prosto oni su morali, to je strašno, tako je jedna mala zemlja, naravno to je srpski narod, ali ipak autohton na neki način, koliko su oni morali da se bore krvavo za svoju egzistenciju, Turci, Albanasi, Mleci, Mađari, Napoleon, Švabe, ne zna se ko nije, i to stvarno njima je u krvi borba. E sada upada u jednu veliku zamku, kada je sve to prošlo, da se treba osloboditi te agresije koje se nagomilala njima vekovima. Sad se treba, i onda šta se dešava? E onda naravno ima jako puno korupcije i onda kreću obračuni među klanovima. Evo ja sam 3 godine u Crnoj Gori, to je mrtvih ko salata. To je ko onim nekada filmima kad smo gledali Al Capone, ne znam, to se cepaju bez prekida. I ljudi ginu, a što je najstrašnije, to se dešava i sa ljudima iz ozbiljnih društvenih institucija koji bivaju skidani jer nisu podobni. Znači, neverovatno koliko ima kriminala, koliko ima krimogenih ličnosti, koliko je to za čas posla da se neko ubije, da se neko uništi, da se neko pokrade, da se nekome proda droga. Imam prilike da razgovaram sa teškim narkodilerima. Koji se kaju, koji su me pozvali, koji kažu, a negde mora da prozvori, kažu, pa počne na kraju krajeva, ja ga nisam tera da vam kupi tu drogu. Viste vi kako je to ljudi? Kako je to jedna potpuno deformisana ljudska psiha. Ja sam samo stavio na ćošku, ono je došao na ćošku. Kriminal, znači kriminal je poremećaj. Nisu kriminalci mangubilinaci. Ne, to su teško retardirani ljudi.
koji nikako drugče ne mogu da dođu do nečega osim kroz, kroz silu i kriminal. Oni prosto ne mogu, oni bi hteli da mogu da učestvuju u društvu, da, da su na visoke pozicije, da zarađuju novac, da, da obrću profit. Ne, oni su nesposobni. Kao što su nesposobni i za brak, kao što su nesposobni i za sve ovo što smo rekli, oni ne, i on, i još plus ako ima gensku tu predpoziciju sile džinstva, onda on ulazi u taj kriminalni život koji je strašan. Evo ovdje iz Nemačke imam tamo momke koji bivaju deportovani ili koji su ovdje rođeni. Znači ovdje rođeni, ubio čovjeka ovako. On kaže, to je bilo jedno džubre, kaže da je bilo kriminalac, onako to se kaže spasa čovečanstva. I stvarno, on je ubio jednog bajkera, ovaj, narkodilera, ali to sa takvom lakoćom da sam ja zaprepašćen, da tu ulazim onda u potpuno novi svijet, novi život. I mnogo mi je bolno. Ali opet, ovaj, prići tom čovjeku molitvom, srcem, da ispoštuješ njegovu ličnost. Znači da mu daš do znanja da ga duboko poštuješ kao ličnost, kao, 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 kao lik Božiji, a da duboko prezireš njegovu izopačenost. I onda se čudo sam stvari dešava. Na jednom prilikom, uglavnom sam među ubicama, i to nasam. To su takvi likovi, to je prosto, to je Fellini, ne bi mogu to, to ne znam, to nema, nema po filmovima. I jednom prilikom, ovaj, moja majka koja je sad malo duže vremena, već je stara i tako, oci su iz manastira imali razumevanje, pa ona tako sad malo boravi kod nas, već više mjeseci. I majka ko majka, ona ima 84, ja 56, ona uvijek je majka isto. Jao sine, pa pazi se, držao sam nogu i tako dalje. I kaže, jao, pa kako ćeš tamo za auto, pa čuvaj se po onom, pa zamisli onda skoči na tebi i tako. I jednom priliku kad sam sedao, znači tu je bilo 4 ubice, jedan narkodiler koji, kad sam ga pitao, je li ja si ubio? On kaže, nisam, u stvari ne znam, kaže. Ne znam, čuvaj. Znači, ne znam, kakav je to život. I bilo dva pojeda teška razbojnika. Ja njima jednom trenutku kažem, ovaj, rekao, moram da kažem, nešto ne znam u kom sam to onda isto pomenuo, kao, ma rekao, moja majka nešto u frci, znaš, ja ovdje kod vas, kao, oni kažu, očar, to je taj, uvek postoji voćan, kaže, pre bi ubio sebe, nego tebe. Kaže, ti, da znaš samo jednu stvar, ti si ovdje među nama sada, u zatvoru spuš, među ubicama, najbezbedniji u celom svijetu, jer si čovjek, jer si dono ljubav ovdje kod nas, jer si dono Boga, jer si dono razumevanje, jer nas tretiraš kao ljude. Iako ja, žestoko ja njih tu, ali samo izgubio. E, sve se tako više. Sve tako može da se dobro. A tako, danas u zatvore, nažalost, uopšte nisu kazneno popravne institucije. Ne, tu popravke nema. To su kazneno osvetničke institucije. Znači, tu država i tu društvo se sveti tim jadnim, nesretnim ljudima koji su iz svoje bolesne duše krenuli u tako nešto. A jednom kad se uđe, jako teško se vrati. I nažalost, moram da kažem, nisam nikakav svemogući, taj prvi koji me pozvao, iskreno se borio, godinu dana sam radio sa njim. To je taj koji rekao, ne znam da sam ubio. Težak diler kokaina po celoj Srbiji, po Crnoj Gori, izašao. I isteklo mu zadnjih 9 godina, malo da je bio još ne znam koliko. I došao je, i razgovarali smo, i dogovorili smo se. I javio mi se još jedno, dva, tri puta posle izlaska i posle jedno 20 dana više tajac. Njegov telefon je ugašen, nažalost, vratio se. Samo se vratio na svoju bljutinu, ali ja ne odustajem. Ali znam da je iskreno hteo da se bori. I to je kao narkomin. On ti obeća, on kaže, majko, neću više nikad. I posle ode i opet se vratio. Znači, ja znam da on nije bio zao, da nije bio bezobrazan. I ja ne znam da sam se u zadnjih godinu dana konstantno tako molio kao za njega. I duboko verujem da će Bog učiniti, jer je bio iskren u svom pokajanju, ali imao dovoljno snage. Duboko verujem da će Bog učiniti da mu se desi nešto teško, da ga neko polomi, da ga neko isprebije, da ne znam šta bude. On je rekao, kaže, oče, ako ne uspem, vratit ću se, doći ću u ostru, bit ću monah. To je on ozbiljno odgovorio. Kaže, pokušat ću, on mene vuče kad verujem. I verovat ću do kraja. I radit ću sa drugima, svim tim mučenicima i ubicama, i makar jedan. Tu je naravno kriminalno nasilno ponašanje, o tome smo već
rekli, ne mora bude kriminalac, prosto nasilan. Nema nerv, kratak mu je fitil. Znači, toliko je izmožden i toliko je iznerviran od svađe i tuče i vike između oca i majke, da on postaje jedan čvor nabijene agresije. Ja sećam, to je, čuveni su bili beogradski manguri, to je strašno bilo. Jer nigde u svetu, ako putao sam po svetu, nisam vidio tako teško pesničenje, take teške batine, kakve sam viđao kao klinac ispred diskoteke Cepelin, pa posle u Domu omladine, pa ne znam, vamo, SKC-u, to su... To nigde ja to nisam vidio. Ja sam vidio to i po Barceloni, posvađaju se, po Njujorku, vamo nama. A takvi teški, smrtonosni udarci, to ja nigde nisam vidio. Mi smo Srbi neki mnogo nezbiljni. I ta nasilnost, on može da bude i funkcionalan i sve, ali kratak je fitil, nema nerve. Znači, on je potpuno neurotiziran na ličnost. Od nasilja i od ludila i od svađe u svom roditeljskom domu, koje se apsolutno reflektuje na mlado ljudsko biće. Znači, svađa pred detetom je najstrašniji kriminal. Ako imaš nešto, uvek će biti. Stisni zube, povedi ženu ili povedi muža u susednu sobu, a klinca tamo zatvori i onda tamo završi što imaš, što se ne čuje. Pred detetom. Ali u stvari, koliko sam jednog puta rekao roditeljima, Jorika, i ostali vidimo njemu da on negde ne voli svoje dete. I on kaže, ma šta? Neka čuje, neka vidi. Ja nisam imao sreće u životu, ne moram imao. Znaš, ne mora to da izgovori do kraja, ali to je tako ponašanje. Znači, taj je čovek da ide u zatvor za ubistvo. I da dobije 20 ili 30 godina. Jer to dete ne može to da apsolvira racionalno. Dete je emotivno intuitivno. Ono vidi da se tata i mama ne vole, nema veće tragedije za dete od toga. I ono propada. Retki su slučajevi, ali retki slučajevi neće ne pravi. To su razlici. Znači, nasilnost je jedna teška bolest, od koje naravno boluju muškarci, dok žena boluje od pohotljivosti. To takve su im prirode. Znači, muškarac mora da ima tu agresiju, ali prirodnu, i žena prirodno mora da privlači muškarca da bi se rodilo dete. Kad se to hipertrofira, to su bolesti. Dolazimo do konzumerizma koje je već, znači, ta potrošaštvo, to ludilo zapadnog sveta, zbog kojih smo mnogi mi došli ovde, ja kao klinac isto taj, znaš, ono to što smo bili u tom komunizmu, pa ništa nije bilo, i onda samo maštaš tako u Njujorku, onda ono, bio sam duboko nesrećan što nisam rođen u Parizu, što nisam rođen u Njujorku. A posle sam duboko, najdublje bio presrećan, što sam baš rođen, upravo sam nisam. Jer sam u genima imao to. Koliko je teško kad neko nema u genima, pravo sam da pa mora da se bori za to. Znači, konzumerizam je jedna strašna pošast, jedna strašna bolest, gde je čovek prevaren svojom duhovno izgladnelom dušom, koja je prazna i koja ima potrebu stalno za ispunjenjem. Ovo društvo je tu, odmah uskače sa svojim neverovatnim marketinškim sistemom. Znači, marketing kao takav, to je nešto sad najvažnije. Sad se uči marketinška psihologija, znači isključivo se uči kako da se čovjek navuče na određenu frazu, odnosno kako da se prevare. Znači, prosto ko pasuje, znači jasno je da nikome od nas tolika količina proizvoda nije potrebna. Znači, apsolutno nije, ali ti moraš uvek kupuješ. Moraš uvek kupuješ jer je takva su pravila igre. Ako ne, bit ćeš izbačen, odbačen, osuđen kao ludak, kao budala, kao nesocijalan, uzet će ti decu, ne znam, žena će te napustiti, znači moraš da kupuješ sve više i više. Evo bio sam, recimo, u Minsku, u Belorusiji, izuzetan sistem, baš sam se iznenadio. Ja nisam nikakav bio ljubitelj ni Rusije, ni komunizma, ni ništa, ali, zanimljivo, to podsjeća malo, pretpostavljam, nisam bio u Kini, malo na taj sada socijalizovani kapitalizam. Znači, deluje vrlo onako, deluje humano. Cijela priča ta komunistička, u stvari, je imala neku svoju potku, osim nadušnju dušnju. To su rekli, nema Boga. Eto, to su pukli. Znači, sad mogu možda, mada sam ja najvan čovjek, moguće da to uopšte nije tako, ali mi deluje da nema pornografije, mislim, na billboardima, nema išaranih grafita, Boga mi ovako film ima autoputeva, ljudi rode za dobre kola, taj Minski izgrađen, divno je, sve lepo i krasno. I otišao sam u neku robnu kuću i posjetili me na ono neka vremena,
kad je Jugoslavija bila bogata, kad je ovdje robna kuća Beograd ili Gruzi ili tako nešto, kad je bilo svega, ali ne nenormalno, pretjerano u nekim, u nekom smeću, u nekom džanku, što se kaže na engleskom, ono, nepotrebnih stvari, neke plastike, neke nešto što će najviše u roku 3 dana baciš u a najvjerojatno to isti. Znači, jedan normalan pristup, ipak koliko to, koliko će on to izdržati, koliko će on, oni su sigurno na udaru zapadnih sila Amerike, ali ovaj praktično posljednji, tako, znači posle Ukrajine, vjerojatno Belorusija na redu, jer su više blizu Moskve i onako, ovaj, znači, divno je to bilo kad sam otišao tamo, svega je bilo, ali onako prosto kako ti treba. I nije bilo beskrajno jeftino. Nego sve imalo svoju cenu, kada kupiš u kraju jednog, a svega ima. Znači, moguće je tako, ovo ovdje to je krajnje nenormalno. Znači, stalno novo i novo i novo i novo. Da tako ide, kad idem po kućama ovaj, ljudi na zapadu, to su kupatila prepuna, 100 vrsta sapuna, 100 vrsta WC papira, 100 vrsta peškira. Ma čemu toliko? Kao mi smo sad kao civilizovani, napredovali, to je potrebna higijena, mislim, vodimo računa. Reći ćemo o tome jer smo u posti, koji je za konzumirizam, samo ono moje najava je, znači, stati na put toj stihiji i zaista zaroniti u sebi i reći šta je meni potrebno. Ako čak i toliko ne mogu, ako sam toliko zaslepljen, da ću razgovarati sa nekim čovjekom iz crkve, sa nekim duhovnikom, reći oče šta da radi, više ne mogu. I nije čak ni problem u pare, imam para, više ne mogu, gušim se u proizvodima, u hrani, u deterđentima, u kolima, u muzičkim aparatima. Ne mogu da izdržim da mi nešto traje više od godina dana, odmah je novo izašlo na tržište. To je jedna teška histerija. I na kraju, od ovog spiska možda dolazimo do najstrašnijeg i najtežeg oboljenja, a to je sekularizam. Znači, to je ono što se desilo na najstrašniji način u većem delu Zapadne Evrope, a to je potpuni gubitak odnosa prema Bogu, prema duhovnosti, prema religiji. Znači, jedan najstrašniji sekularizam, time sam i počeo. Pentagram po crkvama, pentagram svuda, zna se šta je pentagram, znači, a pogotovo obrnuto, to je čisto satanski znak, znači rogovi, znači ono, kao jarac. Zašto je taj čuveni pentagon u Americi, znači, ta najmoćnija zgrada, kao i ova Hitler voda, uopšte nije velika razlika. Znači, taj Pentagon u Njujorku, zašto baš Pentagon, zašto pet? Zašto je Pentagon u stvari znak satana? Znači, Amerikanci koji su stvarali i koji su planirali, znači, američki masoni, odnosno evropski masoni koji su formirali Ameriku, su planirali pokoravanje. I, znači, a uz čiju pomoć? Ne uz Božju pomoć. I ono što piše na dole, in God we trust, u Boga veruju. Ne. Ima razne bogova, oni veruju u Boga satana. I njemu je podignut hram u Pentagonu, koja je jedna petougaona zgrada gdje je najveća moć planetarnog oružja. Zašto Pentagon, zašto ne tetragon, zašto ne heksagon, zašto ne trigon? Ništa nije slučajno. Nećemo naravno opet padnuti u teoriju zavere, koja je, moram reći, potpuno nevjerovatna. Znači, sekularizacija je nešto najstrašnije u stvari što u stvari, retroaktivno sada u stvari sve to dolazi na svoje, jer kada izgubimo crkvu, kada izgubimo veru, kada izgubimo Boga, onda sve gubimo. Onda apsolutno sve gubimo. Možemo sve da imamo, ceo svet. Ali kao što kaže Sveto pismo, iako ceo svet zadobiš, a duši svoje nagubiš, ništa si. Ništa nisi uradio. Odnosno, uradio si najstrašniju stvar na svetu, tako gubio si svoju dušu. Sekularizacija, najstrašnija stvar, čovječanstvo gubi Boga, gubi dušu, dolazi do svih ovih konflikata, cela ova paleta i još neuporedivo više se dešava, događa i, nažalost, svet polako sigurno propada. To naravno ne znači da ćemo mi svi sada čupamo kose, da ćemo padnemo u depresiju, da ćemo da ne znam trčimo. Mi vrlo dobro znamo da od uvek je stado bilo malo, od ovih Hristo rekao, ne boj se,
malo stado, jer bi volio oca vašega da vam podari carstvo nebesko. Tako da, nek rade vidi šta hoće. Na kraju kraju živećemo mi tu, nećemo bežimo u planine, tamo su po neki sad fanatici, bežimo u planine. Ne, neće mi nikada, nek oni beži, ja neću bežiti. Ali ću da se borim. Ali ću da se borim uz Božju pomoć. I imat ću snage da se izborim na svako mesto. Biću kadar istići i uteći i na strašno mesto postaviti. Kao što kaže Stari nam Novak u toj divnoj pesmi. I opet od ovih, da kažemo, nekih stvari koje dolaze od poraza, znači, s druge strane, kao možda još opasnija zamka koja vreba u zapadnom, navodno razvijenom svetu, potrošačkom društvu, kakome bezrezervno hrle iz celog sveta, je u stvari možda najopasnija stvar i jeste sigurno najopasnija, a to je kod onih takozvanih uspešnih. Znači koji su napravili pare, koji imaju biznisa, koji imaju sve što im treba, pa čak i brak su tu se čuvali, a oni imaju ljubavni se ono nema veze, to sve funkcioniše kako treba. Znači dolazi do gordosti, do samoljublja, do oholosti i na kraju do bahatosti, a bahatost je samo u jednom korak do ubistva. Znači, to su tipične osobine osionih i moćnih današnjih euroamerikanaca. Znači, euroamerika je otprilike jedna kultura, a i gospoda koji vladaju danas Evropom, na prvom mestu sa gospođom Merkelovom, je apsolutno u planu da se naprave i neka vrsta sjedinjenih evropskih država, potpuno uništenog identiteta, da bi se moglo vladati. Znači, ako govorimo o pojmima uspeh i neuspeh, uslovno govoreći, hrišćanski duhovno gledano neuporedivo je bolje smirenje i samokritika, ili samokritika i smirenje u neuspehu, nego li gordost i samoljublje u uspehu, makro liki taj uspeh. Neki put je dobro za nas da nam ne ide sve kako treba. Neki put je dobro da nas žena ostavi. Neki put je dobro, kao što su naši mučenici u Hagu govorili od svoj bilbi i oče, da nisam došao ovde ne bi spasao dušu. Da sam ovde upoznao Boga. Kao i neki od ovih učenika koje ja srećem u Spušu. Znači, neki put je i nesreća, uslovno rečeno, mnogo bolja od uspeha uslovno rečeno. Jer ako nas neka nesreća, makar kakva bila, vrati Bogu, onda je naša duša spašena i mi onda sa te pozicije možemo da se molimo tim nekima bližnjima zbog koga je možda ta naša nesreća je došla. A najgore je očajavati, najgore je trčati po lekarima, piti psihoaktivne lekove, nego pokajati se, smiriti se, izvršiti ozbiljnu introspektivu, samokritiku i spasti svoju dušu. I onda, eto, dolazimo, znači, do posta u kome se nalazimo kao jednog zapravo idealnog antidota, kako se u medicini kaže, a to je u stvari protiv otrov, za sve ove otrove koje nas napadaju i u kojima se gušimo i davimo kao jednu moru hlorovodonične kiseline. Znači, ovaj propadljivi materijalni svet određuje oblatornost u pohota, a duhovni svet određuje post. Znači, post kao suprotnost nerazumnom i pobesnelom konzumerizmu, kontraudarac, kontraofaziva, nepobedivo razorno oružje protiv pogubnih sila ovog posthrišćanskog, postmoralnog i posthumanog sveta, jeste sveto uzdržanje, iz koga se rađa duhovna sloboda, a koja je najveći Božji dar i preduslov za sticanje sile Božije, ljubavi Božije i neprocenjivo skupocenog dara Duha Svetoga. Znači, uzdržanje za ovaj svet ludost. Znamo. Ali i za nas, ljude koji smo progledali, je taj besomočni konzumerizam ne ludost, nego metaludost, nadludost. Uzdržanje je potpuno jedna trosunčana, božanska vrlina. Jedna
sila koja nema moćnije sile na ovoj planeti i na bilo kojoj planeti koja postoje u univerzitetu. Od uzdržanja. To su najveći junaci, to je najveća avangarda, to su najmoćniji, najsnažniji, najzadovoljniji, najslobodniji, najmirniji, najradosniji ljudi. Jer imaju vlast nad sobom. Ništa ti ne vredi ako imaš vlast nad cijelim svetom, ako si rob svojim strastima, svojim slabostima, svojim mukama. Nije to lako. Videli smo ovde da mnogo tih faktora ima koje nas porobljuju. Ali, na kraju krajeva, kao što je Sin Boži Hristos započeo svoje nadistorijsko delo, svoje večno delo propovedanja, spasenja po tom ljudskom rodu, po tonovom ljudskom rodu, kroz post. On započinje svoje delovanje kroz post. Znači, on koji je Sin Boži, on posti 40 dana. I prilazimo sa tamo, sa raznim iskušenjima koja mi sigurno dobro znamo. I sujete, i gordosti, i srebroljublja, i stomakogađanja, i svih mogućih. On budući Bog, čovjeko Bog, Bogo čovjek, on to odbija. I nama pokazuje primjer kako da se usprotivimo svim mogućim silama, koliko god ih ima i koliko god su različite. Uzdržanje. Naravno, bićemo ismejani i na poslu, i kod kuće, ukoliko nije familija pobožna. I na ulici, bilo gde, na letovanju. Na slavi, na kraju krajeva, kod nemarnih hrišćana koji, recimo, posnu slavu mrze. Bićemo ismejani. Ali Hristos je bio ismejan. A narod lepo kaže, ko se poslednji smeje, najslađe se smeje. Ko sad plače, taj će se nasmijati. Daj Bože, taj smeh. A to je smeh večnog života, to je smeh radosti. Znači, to sveto uzdržanje je u stvari sama Božija sila u njemu. I ona nam daje zapravo, to uzdržanje nam daje pobedu nad sobom i nad svim. I nema ništa divnije od slobode. Od slobode nad svojim strastima. Ja se sjećam kad sam stvarno u toj Americi, u tom New Yorku, da sam jedva sačuvao živu glavu, ja sam isto tako jurio za svim što leti, što skače, što se reklamira i sve. I shvatio. Uz pomoć Boga, uz pomoć nekih dobrih ljudi, hrišćana. I shvatio da je to u stvari jedan pogubni put i u stvari da to nije ono što ja hoću, nego da mi to demonske sile ubacuju, ali tako perfidno da ja mislim da su to moje želje. A u stvari to je jedna demonska tiranija. Ajde ovo. I ne možeš više da izdržiš. Odolevaš dva, tri puta i onda na kraju opet odeš. Napiješ se, odeš u diskoteku, odeš u javnu kuću. Ne možeš da izdržiš. Jer u stvari ne vidiš smisao. Ne vidiš šta je iza toga. Što bi se uzdržavao kod nju? E, a kad znaš zašto da se uzdržavaš, onda to dobija svoj smisao. I kad sam krenuo u post, kada je krenuo kao neka ljuštura, kao neki krljuški da spadaju sa mene jedna po jedna zavisnost, a bilo ih je mnogo. I kad sam počeo da osjećam kao da me neka nevidljiva sila uzdiže na neku kamenu goru, kao što kaže sveti prorok David, ti si moja kamena gora na kojoj niko ne može ništa. Znači ja sam osjećao kao da me neka sila podiže sve više i više, i da ja više uopšte nemam, da me ništa se ne dotiče, da imam neverovatnu kosmičku slobodu. Jer sam rekao, neću. Nisam rekao, daj sve da bi potvrdio svoju slobodu, nego da bi baš potvrdio svoju slobodu, rekao sam, e, neću to. Ili neću tada kad mi ti naređuješ, kad mi ti ubacuješ, nego ću kad dođe vreme. To kao kad sam bio u pustinji, živao 5 godina na mojoj tamo isposnici, pa namolite sam. I naravno njegu smo je to molite. Razjareno napada. Na dušu, na psihu, na telu, na svetu. Prekini u ovom trenutku. Samo sad prekini pa nastavi. Ili odlazi odavde. Šta ćeš ovde, poludit ćeš, ubit ću te. A ja sam govorio, i prekinut ću, i otići ću. A neka ti kažeš. I onda kad mu tako direktno rekao,
On bi bežao kao opare. I nestao bi ovako. A to su bila stanja slična šizofreni, slična ludilu. Neka ti kažeš, niti ću to da uradim. Na taj način mi u stvari dajemo do znanja Bogu, da nam je stalo do njega, i onda on izliva izobilno na nas njegovu blagodat, jer smo mi pokazali prvo želju, borbu, impuls, onda on nama daje njegovu blagodat, onda mi još više uz tu blagodat dajemo svoj impuls i tako, pomagani uz njega, mi se potpuno oslobađamo i postajemo vlasnici svoje volje. I onda, sa te nulte tačke do koje smo došli, da smo se očistili, onda dobijamo mogućnost da stičemo Božije darove. I ti Božije darovi su spremni za sve nas, ali prvo moramo se očistiti. I to je jedan dugotrajan proces. Sve zavisi koliko smo se zaprljali. Meni je trebalo 20 godina. I nisam se očistio. Nisam prosto svetac, niti šta. Ali mi je dato da danem dušu. 20 godina. Nekom je treba 2, 3, nekom 5, nekom 10, nekom 15. Nekom ceo život. Ali Bože moj, bitno je da to vreme prođe očišćenje. I meni predstoji mnogo očišćenja. Pogotovo kad izađem u svet. Hiljad utisaka, svašta. Onda dođem u manastir i padam, kažem, Gospode, znam, ti hoćeš od mene ovo. U redu, ja sam tada živio u pustinu. Ali mi pomozi da izbrišem te utiske, te neke nervoze, i lepe ženske likove, i skupa kola, i kroz razne ideje, i velike gradove. Pomozi mi da sve to zaboravim. I da se opet vratim tebe. I on mi daje snak. Daj mi snak, inače drugačije ne mogu. Tako da, eto, na kraju dolazimo do toga da u stvari molitva je ta koja nam daje snagu da se izvučemo iz svega toga. Znači, molitva se rađa iz pokajanja i posta, a onda molitva rađa pokajanje i post. I molitva je protiv otrov, lek i konačno spas. Nije najmanja stvar, nije lagana stvar. U današnje vreme ne možemo tako olako i onako kratko da se bavimo time, pogotovo što smo svi uznemireni, poremećeni, imamo problema. Znači, potrebno je minimuma pola sata ujutru i pola sata uveče. Znači, izaberi što hoćeš. Jutarnji, večernji molitve, pravoslavni molitvenika, metanije, ne mora, mora 5 do 10, Novi zavet, Psaltir i Isusova molitva koliko se može. Kombinuj, ne mora uvek isto. Ima ljudi neki koji smete im da je stereotipno, neki vole stalno isto. Izaberi, ali vidi, kaži, evo sad je 20 do 9, ja ću od 9 i 10 da budem molitve. Mogu sekere da padim, gasim sve i tako izlazim u dan. Zaštićen. Daj Bože da to bude i duže. Ja preporučujem ljudima, ovo je minimum minimum, pa oko 45 minuta. To nije lako. Ljudi će kažu, gdje, poludeće, dobro, što to to je? Onda već smo svi poludeli. Treba nam lek. Nema drugog. I uveč isto tako. I onda polako i sigurno molitva postaje deo nas. U početku je to naporno i dugo može tako da bude. Ali molitva postaje deo nas, više ne možemo bez njega. I ona nam daje snagu. Ujutru da izađemo iz kuće, da budemo zaštićeni na poslu, na ludilu, u školi, na ulici. Uveče nam daje snage ta molitva da prođemo noć, da se ne budimo u strahu, u brigama, preznojeni, u trzanju nogu, u košmarima. Znači, sve nam to pomaže i daje nam snage jutarnje i večernje molitva. Daleko od toga da ćemo da rešimo sve probleme, daleko od toga da neće biti iskušenja, ali ćemo kroz to da jačamo i imat ćemo snage, imat ćemo dovoljnu zrelost da znamo da to nije stvar koja se radi 2-3 meseca, nego to se radi celog života. I onda, opet ponavljam na kraju, kada pomognemo sebi, naš imperativ, naš zakon, naša obaveza je da onda možemo da pomognemo drugim. Jer dok čovjek nije prošao kroz krizu i nije savladao, ne može da pomogne, a kad se prođe i kad se uz Božju pomoć savlada i sazri, onda možemo da pomožemo drugim. I to je cilj svih nas. Tako da da Bog snage, da pomognemo prvo sebima, da pomognemo prvo sebi, a zatim i drugima, jer je to istina da nije. Hvala. Da postavite neko pitanje, sigurno je bilo iscrpno, zaista oče... Ja mislim da si mi hvala dobro izmorio. Sad ćemo da vidimo. Ako ima pitanje, ostavljamo, dakle,
ipak za neko pitanje. Slobodno, sigurno da ima neko pitanje. Evo, izvolite. Da, to se nisam sve da pomenem, to je hvala ti na tom pitanju. Znači, meditacija i joga, to je jedna velika zamka. Bio sam u tome, bavio sam se time dugo godina, skoro 8 godina. U današnjoj sekularizovanoj Evropi i belom svetu, gde nema Boga i gde nema te prave duhovnosti, ljudska duša bez duhovnosti ne može. Znači, njoj je potrebna neka duhovnost. Naravno, tu nastupaju odmah te lažne stvari. I tamo početkom 19. veka, kada otprilike Evropa gubi Hrista, dolazi daleki istok. I to često preko Rusa, preko zabludelih Rusa, koji su u kontaktu sa Nepalom, sa Indijom, sa Kinom. Meditacija kao takva, ja sam to nekoliko puta govorio, pomenut ću, to liči, znači, umno srdačna Isusova molitva. To je nešto najdublje i najuzvišenije čime čovjek može se baviti i to liči na meditaciju. Odnosno, bolje reći, meditacija liči na umno srdačnu molitvu. Sa formulom, Gospode Isuse Hriste, Sine Bože, pomiluj grešnike. Meditacija kao takva, ona je monolog. Znači, tu nema zaista kontakta sa tvorcem. Znači, kao takav daleki istok, on u stvari ne priznaje, pogotovo budizam, ali i hinduizam. On ima milijarde bogova. Znači, imaš milijarde bogova, nemaš boga. Budizam uopšte nema boga. Znači, to da se ne varamo. Znači, to je filozofija koja negde smatra da je život patnja i da se treba vratiti u nebiće polaganim gašenjem svoje ličnosti, što se u neuropsihijatriji kod šizofrenije zove depersonalizacija. Znači, Bog nas iz ne bića stvorio i uveo ovo biće da uživamo u njemu, da se radimo, da se borimo. A taj daleki istok nas u svojoj nesreći, jer nije prepoznao istinu, a vidi da pati čovečanstvo. On želi da se vrati u ne biće, a se ne može vratiti u biće. Bilo bi mnogo dobro da može. Nije što, ovo nema. Mnogo su ozbiljna dešavanja kada telo izumre, kada ostane ličnost i kada ostane duša. Zato to su sve jako, jako opasne stvari. Čak i joga, čak i hatha joga, koja je, da kažemo, gimnastika, mnogi ljudi kažu, pa dobro, oče, ja tamo idem, samo ispravljam kičmu. Pa čekaj, bre, pa moguće to je jedini način da ti možeš da ispravljaš kičmu, da radiš vežbu. Ima hiljadu načina. Ali, u hatha jogi, iako to delo je kao fizička kultura, sve je to nadahnuto određenim duhom. Znači, to je, bez obzira što radiš hatha jogu, to je ipak vrsta meditacije. Paziš na disanje, trpiš bol i zlobu, miruješ i na taj način ti otvaraš sebe, ti se smiravaš i onda u tom stanju, kad otvaraš sebe, kao i na onim meditacijama na internetu, ulaze duhom. Pogotovo u meditacijama koje imaju mantru. Mantra je znači tajna reč koja se izgovara stotinama hiljadama puta. Koji su u stvari imena određenih demona, određenih bogova, određenih duhova po njihovom mišljenju? U stvari to su imena određenih bogova. Ja sam imao mantru koju sam prezivao 7,5 godina, koju sam izgovarao, koja je glasila Aima. Zanimljivo je da na grčkom AI to je diftong u stvari Ema, a Ema na grčkom znači krv. Sad to ne mora znači, to je slučajnost, ali i nama je rečeno na inicijacijama, ne smiješ da znaš šta znači tvoje mantra. Mislite li kako je to perfidno ludilo, da ćeš ti u životu stotinama miliona puta hiljada da ponavljaš jednu reč, a da ne znaš šta znači. A u stvari to je prizivanje demona. Znači ja sam strašno propatio na meditaciji, strašno. Meditacija je jako opasna, to je monolog. Ponovo ću reći, ponovio sam 100 puta. To je duhovna masturbacija. Masturbacija kao takva, to je prosipanje i to je smrt. Dok je molitva, dijalog. Dijalog sa živim Bogom, gde se rađa život. I to večni život. Znači, to su sve užasno opasne stvari. I joga, i meditacija, i zen budizam, i sve to. Ne kažem da su to loše ljudi. Čak i vladika Nikola Velimirović je svojim ranim periodima, kada je naginjao
ka Dalekom istoku govorio da su Indusi najduhovniji narodi, kad bi oni slučajno prešli pravoslavlje da bi raj bio prepun, ne bi se mogli ući od Indusa. Nažalost, baš zato što je to jedan dobar, tanan, duhovan narod, demonske sile su tamo navalile da bi ih sprečili, da to bi bio raj na zemlji. I zato je beskrajno opasno, zato je to jedna pošast današnjeg društva, gde ogroman broj ljudi beskrajno meditira, ponavlja te reči, gubi svoju ličnost, smatra da doživljava neko smirenje, u stvari ulazi u kontakt sa nečim silama i opet kažem, ja sam isto bio u tom stanju, stvarno neko lažno smirenje, na kraju krajeva kad čovjek ufiksa sebi heroin, koji to je smirenje. Ali meni, tek sam kasnije shvatio, uopšte nije potrebno smirenje, meni je potrebna besmrtnost. Znači, o besmrtnosti na Dalekom istoku nema govora. Prema tome, sve što je to, daleko je moja kuća, neko ni rade što hoće, to nije za nas. Ima li još neko pitanje? Ja imam. Ajde, Tereza. Ja se unapred izvinjavam ako pitanje previše malo glasnije, čujem. Ok, ja imam pitanje što se tiče iskušenja. Da. I znači nas Satana puša, je li tako? Nas. Nas. A, sve nas. Da. I vas dva. No. I šta je to naša želja, pošto ja to često pitam, šta je to dolazi od moje želje, a kad mi to Satana kuša? Jer zašto Bog to dopušta, na primjer kad govorimo o bolestima ili tako nešto, i sad, nemoguće da neko dete kuša Satana sa 3 godine kada dobije leukemiju ili tako nešto, znači, to me interesuje, kako ja da prepoznam? Mislim, ne, bolesti nisu kušanja. Bolesti su iskušenja i kroz bolesti se spasavamo. A iskušenja su druge vrste, kad nas Satan iskušava na ove grehe, što smo rekli. Znači, postoji razlika između želje i potrebe. Potreba je nešto realno, a želja vrlo često hipertrofira. I mi imamo milijardu želja. A potreba je ono što je zaista nama potrebno da bi živeli, da bi se hranili, da bi se oblačili, da bi putovali. I za to je potrebno dosta, da kažemo, racionalnog pristupa životu, razgovora sa duhovnim ljudima, bavljenja molitvom, da nam se smiri duh. Kad se nama smiri duh i duša, kada se ta pohodljivost naša koju ovaj svet razvija smiri, mi ćemo onda prepoznati šta je stvarno naša potreba, a šta je naša želja. I naravno, u početku to nije lako. Zato uvek treba pitati, odeš kod svog sveštenika i kažeš, oče, imam takve i takve misli. Nećemo za svaku sitnicu. Ali kada to postane uporno, kada nas iz dana u dan navlači na nešto, da li da se upoznam s tom devojkom, ali nešto mi je čudno, nisam siguran, stalno imam neku, ili ovaj čovjek mi nudi posao, osjećam tu nešto kad duša nije sigurna, to su momenti iskušenja kad može Satan da nas kuša. Tada ćemo, ako nemamo sveštenika, pomoliti se Bogu, reći, Gospode, učini šta možemo, a najbolje je da možemo da pitamo. Znači, ali to nije lako, znači to ne može ovako, ti postaviš pitanje, ja tebi odgovorim, problem je rešen. Znači, na tome mora da se radi, znači mi moramo da se produhovljujemo, moramo da se bavimo molitvom, moramo da smo redovno liturgiji, da se redovno pričešćemo, da čitamo Svete Oce, da se edukujemo u pravoslavlju. Danas, hvala Bogu, na srpskom jeziku, za razliku da sam ja bio mlad čovjek, kad nije ništa bilo na pravoslavlju, danas ima. Znači, čitati Svete Oce, edukovati se, baviti se molitvom, da polako i sigurno naše duhovno oko se čisti i mi možemo da osjetimo te tanane vibracije. Kada naša duša zaigra od nekog straha i od neke nelagodnosti, i to je obično znak da je to satansko iskušenje. A kada mi glatko i mirno prosto osjetimo da je to od Boga. Ali kažem, za to treba mnogo da se pripremamo, mnogo da se čistimo i konsultovati Svete Oce, konsultovati naše sveštenike, i to je jedan, znači, ti si u stvari mene pitala za takozvani dar rasuđivanja. A sestrice, dar rasuđivanja je najskupoceniji dar i najteži da se stekne. Znači, u suštini, svi sveti oci pustinski i kasnije, oni govore o daru rasuđivanja kao, i uvek su se klanjali i dizali u zvezde i proslavljali ljude koji su imali, koji su konačno uspeli da steknu dar rasuđivanja, a to su stvari bili sveti. Znači, u potpunosti da prepoznaš demonske sile, potrebno da budeš svet. A sve ono između, to je taj neki raspon koliko se mi pružimo Bogu, koliko se žrtvujemo. I onda nama Bog da intuiciju, pa nam onda može dati čak i prozorljivost.
koji je dar Boži. Ali intuicija kao takva ona je priroda, međutim ona je zatrpana ovim svetom i mi duhovnim životom pre svega obnavljamo i ostravljamo svoju intuiciju. I intuitivno, žene imaju više intuicije od muškaraca, ali naravno svi možemo, jer pred Bogom smo svi jedno, i u carstvu nebeskom neće biti ni muško ni žensko. Kroz taj duhovni pravoslavni život nama se ozdravljuje intuicija. I već imamo, jer da se razumemo, sećate se kad su bili oni tsunami, zna se da su sve životinje na 15 minuta pred tsunamija otrčale na uzvišena mesta. Otkud to njima? Intuicije. Bog im je dao da se spasavaju. Oni nemaju ni motore, ni kola, ali imaju intuitivno. Jedno glupo pseto može da osjeti zemljotres, može da osjeti lošeg čoveka. Koliko je nama dato intuitivno da osjetimo ukoliko živimo čisto duhovno, a koliko tek nad intuicija, a to je ta prozorljivost, to je taj Božji dar već koji ne može svako da ima, intuicija može svako. I da osjeti kad mu je dete bolestno i šta ovako i kad je muž nervozan i šta da u na poslu ovako. Znači, to dobijamo, a prozorljivost dobijamo kada se baš žrtvujemo, predamo Bogu. Tako da, Bog ima uvek za nas rešenje, samo treba da mu se predamo. Hvala. Ima li još pitanja? Ajde. Ja ću pitanje, kako mi upali ovdje u dan Bogu, ljudka, mi ovdje što je tako. Mi smo počeli kao, da mi šutio vedu pričali, kako je ovdje, ja po tomu moje prijašilje, da mi je šta mi da vidimo, da je pet počeli. Pa znaš kako, brate, mi smo svi u zanci, svi smo u zanci. Ovoga sveta jesmo tu, zato što je puno greha, puno svega, ali postoji razni zamki, neko je manje, neko je težoj, ima onih koji se izvlači iz te zamke, ja duboko verujem da ovde niko od nas nije u mnogo teškim zamkama, pa ako nam se desilo, čupamo se iz njih i svakako da smo pozvani kao pravoslavni hrišćani, ne mnogo da trubimo okolo, nego da radimo na sebi i svojim primjerom da mislimo. Znači, mi nećemo kao protestanti neurotično raskrsiti da me da urlamo kroz megafon, pokajte se, nego ćemo da radimo na sebi, onda, posle istog vremena, ćemo da zasijamo Božijom blagodaću, onda će ljudi nama sami dobiti. I, znači, na prvo mesto spasamo svoje duše, a zatim da budemo i od koriste drugima, i, kako bih rekao, kao što sam rekao, eto, muka je što smo ovdje. Ali ćemo se boriti i trudit ćemo da se vratimo dole, a ako ne, ono barem da, ako smo već izgubili svoju materijalnu otažbinu, da nikada ne izgubimo duhovnu otažbinu, to je pravoslavlje. Ali uvek imati i u malom mozgu, i u velikom mozgu, i u srednjem mozgu varijantu da se kad tad mogu vratiti i da se treba vratiti. Ja bih samo dodao sada, pošto je bilo reči i o radu sa dakle, onim koji su u zatvoru, da imate iskustvo to jedno, samo da iskoristim priliku ovde da svima kažem da jedan od Haških optuženika u Berlinu, u zatvoru, naš berlinskom, najstarijem zatvoru, Tegel, i da je došao pre otprilike godinu dana, nažalost, osuđen doživotno. 39. godište, čovjek 77 godina ima i ako se ništa drugo ne desi, vjerojatno će tu završiti, ne znamo šta će biti sutra, jel? Ali bilo bi lijepo da se svojim molitvama svetite, nekom se zove Ljubiša Bastaja, Ljubiša Beara, rođak onoga golmana Beare, što je bio najbolji, kažu, golman Jugoslavije iz Zvezde. Ljubiša Beara, dakle, svetite se nekad u svojim molitvama. Ima li još pitanja? Evo još je pitanje, još ovo jedno. Ajde, evo, krenu. Ne direktno metode, ali kako, na koji način najbolje da kontrolišemo svoje misli? Pogotovo loše misli, kako da svoje misli usmerimo ili usmeravamo? Da, pa ne možemo da kontrolisati, ne možemo ulaziti u komunikaciju sa njima. Čim uđemo u komunikaciju svojim pomislima, koje nas tiranično već smo poraženi. Znači, šta đavo hoće? Đavo hoće, Satana hoće da mi obratimo pažnju na njega i da se bavimo njim. I već smo tu propali. Znači, kontrolisat ćemo svoje misli tako što ćemo, čim osetimo neprijatnost. Znači, ako su neke misli od Boga, mi ne osjećamo neprijatnost. Osjećamo, recimo, ozbiljnost situacije, mobilizaciju,
i čustina se nešto uradi. Neki put blago uzbuđenje, ali koje je potrebno. Ali ako osjećamo neprijatnost, strah, loše osobine, znači automatski ne ulazimo u kontakt sa klimom, nego samo ponavljamo molitvu. Znači ako smo na ulici, Oče naš uporno, ili Isusovu molitvu, Gospodi se Hristine Bože pomozi večno, a ako smo kod kuće i napadne nas anksioznost, strah, briga, prekomerna, uopšte ne razmišljati o tom, uopšte ne komunicirati, jo, šta će biti, pa otišu na put, pa možda pogine, pa jao, šta se sve danas dešava, pa ne, istog sekunda prekidati i čitati psaltir ili novi zavet, ili ako smo ispraksirani Isusovu molitvu, koja nije laka. Znači, novi zavet, psaltir, uporno, dok se ne smiri duh. I onda ćemo dalje da nastavimo po kući da radimo, smirit ćemo se, sutra dan ponovo napade, mi ponovo ga odbijamo molitvu. I tako vremenom stičemo snagu da onda imamo i taj pokret uma, da pokretom uma mi možemo da odbijemo, već ga prepoznamo. Kaže sveti vladika Nikolaj, da ste rekli kako je on objasnio ovo, da mu se šalio jedan čovjek iz sela, kaže to, borio se sa lošim mislima, pa on kaže ti imaš kuću, imam, kaže imaš i dimnjak na kući, imam. A kaže, možeš li da zabraniš ptici da preleti preko tvoje kuće i dimnjaka? Pa kaže, ne mogu, to je nemoguće, je li? A ne hoće neka vrana da napravi gnezdo u dimnjaku, to, da li možeš to da zabraniš? Kaže, mogu sigurno, kako? Pa nekom otkom odozna, pokvari tog gnezda. E, to uradi sa mislima. Da ga prolete, to je teško. Dakle, zabraniti da dođu, ako pravi gnezdo u glavi, onda je problem. A to možemo da zabranimo, da naprave gnezdo. On je vrlo to lepo objasnio, tako jednostavno primio, sad je sve što jednostavno je lepo. Mi u stvari uvek umom se borimo protiv tih umnih napada. Znači, umom blokiramo molitvom, znači uvodimo molitvu u svoj um i onda blokiramo te umne napade tih nešćih svijeta. Evo, još tamo je bio ovaj, pa to se vidi. Zvolite, ajde još dva, pitanje, tri, ako ima možemo i dalje, ali već je dosta možda. Kaži da, kaži. Resi. Pa sve to ima veze sa ovim. Sve ima veze. Pa što se tiče biometrijskih pasoša, mi smo odavno primili žigove, to da znaš. Odavno smo mi svi primili žigove, dovoljno da imaš mobilni telefon, dovoljno da živiš ovde, praćam se, kontrolisam se, uopšte se ne zanosi. Ali će da. A što se tiče biometrijskih pasoša, biometrijskih kartica, lični karti, to je prosto svet u kome živim. I ako ja nosim krst oko vrata, ako ja odlazim na liturgiju, ako se ispovedam, ako postim, ako se pričešćujem, ako kod kući imam svoje molitveno pravilo, umereno, koliko je meni primereno, pa čekaj, jer Satan je jači od Boga? Ako ja sve to sprovodim u delo, iskreno, po mojim očima, ništa mi ne može. Ali, ako ja to ne sprovodim u delo, definitivno u svim tim stvarima postoje neke sile koje nisu baš najbolje. Ali mi pravoslavni hrišćani baš zbog toga što nosimo Hrista u sebi, mi smo neustrašivi. Znači, neustrašivi. I ja imam taj biometrijski pasoš. Baš me briga. Jer ja se i sve snage trudim da se redovno pričešćujem, jer nema veće sile od toga. Jer ako ja i dalje, ako se pričešćujem, i ako se ispovedim, i ako odlazim kod sveštenika, i ako odlazim na liturgiju, i dalje strahujem, onda je moja vera bedna. Moja vera ne postoje, onda sam ja neki verski licemer, nešto, neki glumac. Znači, mi verujemo u to, znamo da je svet pun zla, nećemo biti nerazumni, ali znamo da je Bog, da je Hristos rekao, ja sam, ne bojte se, u svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte se, ja sam pobedio svet. Tako da, znaš, u tom kontekstu, ako hoćeš stvarno da se, onda sve ostavi. Onda nemoj ni da usisjavaš kuće sa usisivača, nego čisti metle, idi peške, jaši konji, nemoj koji. Sve je to viči, nemoj da koristiš mobilni telefon. U stvari, u najgoljem slučaju, napusti civilizaciju, ide u neku planinu. To nije rešenje. Znači, mi Hrista nosimo u sebi, Bog će dati snage, Satana nemoći. Znači, to čovjek, sad isto kada u životu uđe u sukob sa demonskim silama i kad vidi koliko je njihova zloba i njihova moć negde, a kada doživi
taj, te fenomenalne momente kada, Božija sila to ukloni, on osjeća koliko je ovo neuporedivo silnije i koliko je ovo potpuno nemoćno. I Bog da nas naredi da svi to doživimo i prosto živimo u ovoj civilizaciji. Na kraju krevi ti čipovi, to je zgodno, šta? Udari me auto i sad dok on meni izvadi bilirubin, pa dok izvadi krvnu sliku, tamo se tiš. Ali ne treba se bojimo, to je jasno. Ne treba se bojimo, naravno. Hristos, samo da kažem, broj vas. U četiri evanđelja Hristos 24 puta kaže, ne bojte se, ne plašite. Ne bojte se, ne plašite se. Izvolite. Bilo ste vrlo opšije na svemu i čepa da niste došli pre 20 godina, da bi se ne vađi. Nikad nije kasno. Kasno kad siđemo u grob. Interesivno je malo, pričalo se opšije o tim demonima, okay. E sad, kroz te razne poroke da, se to ovde dobiva, yes. Da se oslobađa kroz molitvu, to je, kako ne kažem, razumijem. Na srpskom evidentno. Ja. Ali htio sam da vas pitam o magijama. Da li može druga osoba da uputi demona prema nekom? Pa to je prilike isti odgovor kao i ono, jer u suštini te priče o šesticama i karticama, to je magija. Znači, magija i tekako ima svoju silu. I tekako, jer kletva je od đavola. Znači, kletvom mi stičemo i bajanjem i magijama, stičemo silu od satane, koja je naravno sila kratkog daha, sila koja nam pokušava, koja nam pomaže da načinimo nekome zlo, a molitva je suprotna tome i ona nam daje snage da se iz toga svega izvučamo, da nam ništa ne može. Magija je jako prisutna. Nikada prisutnija nije bila. U Srbiji to je neverovatno koliko ljudi ide po vračarima, i gatarima, i makovima, to je nevjerovatno. Kod nas dolaze tamo potpuno razoreni. A što je najstrašnije, pogotovo u Bosni, dole u Crnoj Gori, kod Hodža. Znači, 500 godina su nas klali, sekli, pekli, na kolac nabijali i mi opet idemo kod njih. I opet nam salivaju stravu, i opet nam daju zapise, i opet nam daju posle Hodža. To je katastrofa. Znači, to ljudi samo gleda, ne da li sube, nego kako da sube. To su strašne stvari. Znači, to postoji, ali kao što sam rekao, ukoliko ja živim pravoslavno, imam štit, kao za vreme onih viteških vremena, ne može mi ništa. Danas nema više ni teško, piti sam dugo i oti sa 10.000 km opore reketu. Nekad je bilo, imaš štit, ne možeš ništa, imaš jak popust. To je naše odlučenje. Naš štit je naše pravoslavlje koje do tančina sprovodi model. A Bog zna koja je naša mera, ne traži preko mene. I onda ima zvit. Ima pakosne, ima svega, ima, to ne veruješ šta ljudi radi. Pričaju ljudi, nalaze u kuće zamotane dlake stidne, sa nekim končićima, sa nekim probijenim likovima. To je nevjerovatno čime se ljudi radi. I ko Nilce, njima se razara im se porodice, razara im se brakovi, razboljevaju se, gube poslove. Ali koji u veri ima potpise, ali konačno ne može ništa biti. Jer opet se vraćamo na to, koji jače, Bog mi zapne. Zovem Bogu. Ništa, da. Divana završiva, ajde još jedno pitanje. Ajde, još jedno, pošto ja stvarno više nemam prilog i odnosno. Ajde. Htjela ti te pitam za pušenje, jer jeste to poruka, ali primjer kako mi roditelji možemo s pomoći naše djece da ih odvratimo od toga, to došlo do pitanja. Sestro, kao u svemu. Kao u svemu. Znači, moramo malo da ih učimo da puše Boga, tako se prešteni da kažem. Da njega unose i u svoje oči, i u svoje uši, i u svoje pluće, i u svoj stomak, sve. I da se hrane njim, i da ga vole, i da ga ližu, i da ga uzimaju, Boga živa. Pa mu onda neće trebati ta glupa cigara. Znači, a već kad je počelo, to je nezgodno, onda moramo vrlo delikatno to da radimo. Jer klinci su opasni, nezgodni, kad im nešto braniš, onda će se ono to namenuti. A najpre ćemo tako što mi nećemo kušati. Znači, nastavljamo sutra. Liturgija, pričešće. Otac Arsenije drži besedu sutra, jeli, na liturgiji i imate priliku još da čujemo otca Arsenija sutra u crkvi na liturgiji, a sada na kraju, dakle, bit će jedan tas na izlasku, prilog za manastir Ostrog bi zamolio da ostavite i imate ove listiće da možete upišete imena
za molitve koje se čitaju u ostrugu, za zdravlje, za pokojne. Otac Arsenije će pomenuti to i tamo će u ostrugu da se čitaju ta imena koje ostaje. Dakle, ostavite dakle, vaš dar, vaš prilog, dar, dakle, zahvalnost je to za ovo lepo predavanje koje su imali ne svaki dan, jel da? Vidite, samo da se setimo kako je Sveti Sava nekada otišao, pobegao iz sveta, otišao u Svetu Goru, ali uvek se vraćao kad je trebalo opet u Srbiju, da. Dakle, nije bežao od sveta tek kako, nego da bi ojačao u manastiru, jel, da bi duhovno se osnažio i ojačao, tako vidite naši danas monasi, dakle, u manastiricu, ali ojačali, duhovno izlaze u svet nama opet da govore i to je zaista lepa prilika da smo imali ovo divno, dakle, monaka sa puno iskustva već da nam je bio gost, evo i danas i sutra da nastavimo sa njim. Hvala svima koji ste bili i zamolio bih malo ove muškarce da kasnije sredimo salu ovde. Uskliknimo sutavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetitelj svoj glavi. Zahvaljujem i
Svetom Vasilju Stroškom, u čijoj svetinji živim i zahvaljujem Svetom Nikolaju, srpskom najvećem srpskom sinu posle Svetoga Save, kome je na neki način i ovaj hram, odnosno vaša ljubav, posvećena, vidimo ovde veoma slavljen među svim našim svetima. Znači, zahvaljujem Gospodu Bogu što sam se udostojio da mi crkva postane dom. Što sam se udostojio da posle lutanja, posle jednog uličara beogradskog i njujorškog, gde sam tračio svoju mladost i svoje godine po beogradskim ulicama, a zatim i po njujorškim, punih skoro 6 godina. I kada sam tako praktično na kraju svojih snaga životnih, kada je sve polako isticalo iz mene, kada je polako Njujork preuzeo Beograd i kada je polako i sigurno si samo zadnje tome moje mladosti i moje snage, zahvaljujem Bogu i nikada neću prestati da mu zahvaljujem što me udostojio da mi crkva postane dom. Sećam se nekada diskoteke, noćni klubovi i druga mesta, možda manje pokažena nego što su ta koje sam pomenuo, ali isto tako hramovi ovoga sveta, to su razne umetničke galerije, koncerti, rock muzike, ali na prvom mestu diskoteke i noćni klubovi, gde sam se ja sa svojom jadnom braćom i sestrama u to vreme, misleći da je to neka velika stvar, poklanjao i odlazio u te hramove nikome drugome do samome satane. Tako se nastavio u Njujorku, ali eto, zahvaljujem Gospodu Bogu, njegovom vaskršnom sinu, Isusu Hristu, kome je ovaj hram posvećen i kome je moje srce posvećeno, što mi je dao snage, što je učinio čudo da progledam na tom Manhattanu, na tom Novom Vavilonu, u toj ludnici nad ludnicama, od oko 20 miliona izgubljenih ljudi koji lutaju velikim i širokim avenijama i bulevarima njujorškim, ali koji ne znaju ni gde lutaju, ni šta traže, ni gde idu. Znaju oni, ali mi znamo da je to sve propast i da je sve to onaj simbol, ono ugrižena jabuka, koji je simbol Big Apple, velika jabuka, New York. Svi su pozvani da zagrizu te jabuke, ali nije ta jabuka samo u New Yorku, svuda je ona. A ona tako sramno u stvari simbolizuje onu jabuku u raju koju su ugrizli nesretni Adam i Eva i koji grizu dan danas. Svi Adam i sve Eve ovoga sveta misleći da ako ugrizu i dobro zagrizu trulo meso ovoga sveta, da će da se nahrane, da će da budu živi večno, ono kako ovaj svet propoveda, jer naravno oni kažu, eto, još malo pa ćemo izmisliti pilulu protiv svih bolesti i na kraju pilulu protiv smrti, pa ćemo živjeti večno ovde, veselit ćemo se, ali nažalost to nije tako, nego potpuno suprotno. I zahvaljujem Bogu i njegovom vaskrstvom sinu Isusu Hristu, kome je ovaj hram posvećen i kome je moje srce posvećeno, što sam progledao pre više od oko 28 godina i kada mi je umjesto diskoteka i noćnih klubova, gde sam tračio svoju mladost i svoje dane, gde mi je crkva postala dom i kao što sam nekada drhteći čekao vikend da dođe da bi se trovao i ubijao zajedno sa svojim mladim prijateljima, tada i prijateljicama, tako me Bog udostojio da mi crkva postane centar moga života, baš u tom Njujorku, baš u tom Manhattanu. Nije do duše to bila Srpska pravoslavna crkva, moram da kažem,
Bila je to američka pravoslavna crkva, takozvana OCA, Orthodox Church in America, koja je nastala od ruske crkve, od moskovske patrijaršije s početka 20. veka, jer je ruska zajednica bila velika i moskovska patrijaršija je blagoslovila i dozvolila da se jedan određeni deo ruskog naroda odvoji, da dobije svoju autokefaliju, svoju mitropoliju, ali koja je naravno do današnjih dana ostala na neka vrsta ćerke crkve i da je moskovska patrijaršija majka. Ali, eto, u tih 90-ih godina, kada su bili ratovi, to najstrašnije vreme po srpski rod, unazad dugo, kada biti Srbi značilo je biti divljak, ljudožder, ubica, nešto najgore što u ovom svetu postoji, sveća se te mega propagande u New Yorku, u Americi u to vreme, da sam stvarno čak u jednu trenutku ja rekao, pa stvarno, bre, ti Srbi, to vreme što stvarno šta. To je snaga propagande. Između ostalog, čuveni Gebas iz ove zemlje, iz ovog grada, je to jako dobro razvio i to je ta peta sila kojom se vlada ovim svetom. Ali slava Bogu da sam našao ono što sam tražio celog života i nisam sanjao da je to u crkvi. I kažem, nisam odlazio u Srpsku pravoslavnu crkvu, da smo mi Srbi malo čudni. U to vreme jeste bilo kritično vreme, ali uvek je svakako vreme kritično i uvek nas taj brod ovoga sveta odvodi u suprotnom pravcu, u stvari ka vodopadu, ka ambisu. Nažalost, ja sam naravno krenuo, došao, upoznao se sa našom crkvom na 25. ulici, posvećenom Svetom Savi, na Manhattanu. Ali, nažalost, u to vreme je u crkvi bilo samo politika i rakija. Odcupkamo malo jedva, izdržimo tu liturgiju, a zatim se svi nabijemo u gostoprimnicu i ljuštimo rakiju i politiku. Nije to dobro. Ima mjesto i za to. Ali ne bi trebalo da to da bude povezano sa crkvom. A meni je onako vrelo obraćenom u veru, onako jedva preživelom grešniku i pokajniku, nije bilo do toga. Imao sam ja rakije i politike dovoljno i van crkve. U crkvi je meni trebala molitva, trebao mi je Gospod Bog, trebala mi je Božja blagodat, dar Duha Svetoga da izlečim svoje izranavljeno srce. Trebali su mi braća i sestre koji su kročili na istu stazu kao i ja, na stazu očišćenja, na stazu borbe za Božju ljubav i za spasenje svoje duše. I eto, igrom slučaja, to sam pronašao u toj američkoj pravoslavnoj crkvi, gde je ponajmanje Srba bilo, tu su stvarno uglavnom bili Amerikanci ruskog porekla, ali bili su tu i raznorazni konverti, od Jevreja, protestanata, katolika, raznoraznih Azijata, Arapa, bilo čak i pravoslavnih Hrvata. I to je jednoj divnoj kongregaciji, u jednoj stvarno pravoj hrišćanskoj zajednici koju sam doživeo Hrista duboko, nažalost mnogo dublje nego u to vreme u našoj crkvi, ali moramo i opravdati naš narod u to vreme strašne tragedije i propasti, ne toliko Jugoslavije, nije mi žao Jugoslavije, ali žao mi je naših srpskih zemalja i srpskih svetinja, srpskih grobova. Opet i našom krivicom, našom glupošću, našom zaslepljenošću u nekakvo bratstvo i jedinstvo, u nekakvu fiktivnu Jugoslaviju. Tu, u toj američkoj pravoslavnoj crkvi, naišao sam na prave, istinite, delatne hrišćane. Sećam se jednog brata, zvao se Eliazar. On je bio nekada judejske vere, jevrejske krvi. I on je volio da kaže, ja sam, kaže, jevrej. I dan danas, ali onako kako je Hristos bio jevrej. Tu sam upoznavao i neke portorikance i
raznorazne. I tu si mogao da sretneš ljude koji su došli do kraja svoga života, do zida. Došli su do propasti. Život ili smrt. U Njujorku koji je još mnogo, mnogo, mnogo luđi i drži. Ipak od ove Evrope koja kakva je da je ipak epitomija, ono tamo je zaista jedan ubrzani cirkus koji ide sve brže i brže u jednom spinu koji je neverovatan i koji odnosi ljudske umove, ljudska srca. I tu sam upoznao te ljude i tu sam upoznao Boga u njima. I tu sam konačno, kao što je veliki, možda prvi autentični manevički svetitelj, Serafim, otac Serafim, blaženo počevši sa prezimenom Rose. I sećam se kad sam čitao njegovu knjigu ili njegove knjige, gde on kaže tako lutao, bio veliki intelektualac, veliki čovjek. Lutao ulicama San Francisca, tražeći, znajući besprekorno starokineski i novokineski, poznajući, jer takvi smo mi, današnji hrišćani, mislimo spas je samo van hrišćanstva. Hrišćanstvo je propalo, nema ga. I on tako u tom svom lutanju nailazi na rusku crkvu zagraničnu, gde je tada još bio živ, blaženo počevši Jovan Šangajski i San Franciskanski. I kada je ušao unutra i kada je čuo to umilno, zaista umilno rusko pojanje, ne možemo se nikada ni Rusi, ni mi Srbi, odnosno ni Grci, ni mi Srbi, ni drugi pravoslavci, ne možemo se meriti sa tim tako divnim, umilnim ruskim pojanjem, prosto ne zato što mi nemamo dar. Ja sam uživao danas i čestitam vašem horu ovde koji je tako divno pevao, ali prosto ta ruska duša na kojoj uvek treba da se ugledamo, ima to umilno pojanje gde čoveku plače srce, ali je radost. I Serafim Rose, Amerikanac, isto tako izranavljen, konačno kaže, došao sam kući. Kada je ušao u pravoslavnu crkvu, osetio je da je konačno došao kući. Tako sam i ja, lutajući njujorškim ulicama, misleći da činim nešto veliko i pametno i bazajući po njujorškim avenijama i bulevarima, jedva živ stigao četvoronoške u pravoslavnu crkvu u Njujorku i došao sam kući. I tu sam i ostao. To je ognjeno mesto. Ne samo ono na kome ja stojim, nego i vi uopšte. Taj ogen se širi od svete trpeze na kojoj se prinosi ognjena beskrvna žrtva. Sam Isus Hristos, nevino jagnje za ceo svet, za celo čovečanstvo. I na tom ognjenom mestu, kao što je crkva, je u stvari jedna velika topionica. Topionica naših grehova, topionica našeg starog čoveka. Jedno transformaciono mesto, preobraženo mesto, gde mi od starog čoveka prelazimo u novog. Zanimljivo je da je današnji apostol, ako smo ga slušali, a vrlo često i meni se dešava da odluta mislima na liturgiji, pa ne samo da ne slušam ni apostol, ni evanđelje, nego na neki način odlutan mislima, razmišljajući o ovome, onome, to je velika zamka. Trebamo uvek se boriti sa ovom bestidnom pticom koja se zove um, kako kaže sveti Jovan Lestvičnik, bestidna ptica koja leti svuda, a najčešće tamo gde ne treba. A najgore je to kada se dešava na liturgiji. Ali opet, danas je zanimljivo da je apostol govorio baš da trebamo da umrtvimo udove starog čoveka, da ostavimo pohotu, gnev i ostale sve slabosti i poruke, baš
zanimljivo u smislu da je to baš tema bila koju sam juče ovde govorio, borba sa strastima, zamke ovoga društva u kome živimo. A opet s druge strane, na evanđelju danas je govoreno o toj večeri koju je Gospod Bog priredio i pripremio za nas ljude i da su svi pozvani, ali mnogo je zvanih, a malo izabranih. Ceo svet je zvan, ceo svet je pozvan, ali malo se odaziva. Malo je onih koji hoće da uđu u topionicu ognjenu, koja se zove crkva, koja se zove pravoslavno hrišćanstvo, koja nije malo laka stvar, jer ništa što je ozbiljno na ovom svetu nije lako. Vi to ovde pogotovo dobro znate živeći u zapadu, jer mi dole otadžbini kao srpski narod vrlo smo skloni neradu, lenjosti, pa i lopovluku i svakojakim marifetlucima. Ovde toga Boga mi nema, ili ima vrlo malo. Znači ovde je jedan disciplinovani radni svet, juče sam mnogo kritikovao, a danas ću ga pohvalim. Sve ono što mi nemamo, to je ta disciplina, to je ta odgovornost, to je ta zrelost za zajednicu. I mi treba na to da se ugledamo. Znači sve ono što sam juče govorio, a to su one pošasti, strasti, gresije, to treba da odbacimo što nudi ovaj svet, a ono što je dobro, to treba da preuzmemo od njih i kada se vratimo, da to prenesemo. Da prenesemo nauku, znanje, disciplinu, radinost, odgovornost. I ta odgovornost je nevjerovatno važna stvar, jer kada uđemo u crkvu imamo tu odgovornost da radimo na sebi, da transformišemo i preobražavamo svoje staro biće. To nije ni malo lak proces, to je veoma bolan proces. Sveti oci kažu, ne kaže za džabe, izribao sam ga, ribanje. Ne da je potrebno ribanje, nego je potrebno teško guljenje i grebanje naslaga onoga što se nakupilo na nas grešno. Ja verujem da ovde među vama nema toliko ljudi koji su, kao mi, beogradski klinci u to komunističko i postkomunističko vreme, uspeli da se natrpamo zlom i grehom. Verujem da je vama ovde svaka liturgija banja novog života, umivanja, i da vam nije potrebno toliko ribanja i grebanja kao što je trebalo meni i kao što mi dan danas treba, ali siguran sam da ima i ovde među vama i među nama ovde oni koji su od skoro tu, koji još uvek nose duboke rane i naslage rđe ovoga sveta i da je crkva ta koja je u stvari topionica svega toga, gde se očišćujemo kao srebro i zlato u topionici, gde otpada šljaka u nekoliko pretapanja, a nama je ovde svaka nedelja, svaka liturgija jedno novo pretapanje. I tamo kod nas u Ostrogu, koji ja volim da kažem da je jedan veliki urgentni duhovni centar, duhovni urgentni centar gde dolaze razbijeni ljudi, uglavnom duhovno i psihički, i kada neki put neko ostane duže, bilo da je narkoman, bilo da je kockar, bilo da je mentalno boleo, uglavnom posebno demonskim silama koje tiranišu ovaj ceo svet, i kada dođu ti ljudi, ti njima vidiš apsolutno Luciferov lik na licu, vidiš demonski lik onog demona, one strasti koje me robuju, i onda vremenom, pošto, hvala Bogu, mi po manastirima imamo liturgije ili skoro svaki dan ili svaki dan, i svakom liturgijom, to je nešto najdivnije što ja što mogu videti, kada dolazi do preobražaja i do očišćenja i do promene lika i sjaja u očima i osmeha na licu i opuštenosti grča i promene, obično su to ljudi tamni, sivi u licu. Kada dođe to
prosvjetljenje, osvjetljenje i kada vidiš jednostavno da više nije demonski lik na njihovim licima, nego do sada da se Hristos uobličava, odnosno se vraća ono njihovo prirodno ljudsko. To su najljepši momenti kada čovjek vidi u stvari koliko je liturgija značajna i bitna. Meni je toliko postala značajna da sam zaželeo da imam svaki dan u životu i zato sam između ostalog i otišao u manastir. Znači, nama je potrebno da od tog kala i te prašine u kojoj gmižemo celog života, bitno je to stalno uspinjanje, stalni preobražaj kroz liturgiju svakodnevno i polako ulazak u svetlost. To je jedna divna simbolika dole gde sada živimo u Crnoj Gori, našoj Crnoj Gori, srpskoj Crnoj Gori. U Podgorici je nikao na prvom mjestu zahvaljujući velikim trudom i požrtvovanjem našeg visokopreosvećenog mitropolita Amfilohija, koji je moj duhovni otac. Nikao je divni, veličanstveni, jedinstveni u svetu hram Hrista Spasa. I zaista jedinstven, iz polja i iznutra, sa veličanstvenom arhitekturom i predivnom kamenom plastikom, mozaicima i freskama i zlatom iznutra. Ali specifičan je taj spoljašnji izgled tog hrama u Podgorici, koji je radio jedan od naših najvećih danas živih skulptora, gospodin Ratko Vulanović, čovjek koji je uglavnom živi u Beogradu, ali je iz Nikšića, Nikšićanin, naš Srbin, Crnogorac, a ne kao ovi Crnogorci danas koji se nazivaju Dukljanima, Montenegrinima, koji su izdajnici srpskog roda i svojih grobova i svojih džedova i svojih prađedova, nego pravi Crnogorac, pravi Srbin. Jer ne može se biti pravi Srbin, pravi Crnogorac, da si Srbin ili da si Srbin, svi smo mi negde, kad pogledaš se iz tih južnih krajeva dolazili, Kosovo, Crna Gora, Hercegovina, sve je to pomešano, sve je to jedna krv, ali nas dušmani dele, a mi neozbiljni, neoprezni, nezreli, se delimo na Crnogorce, na Srbijance, na Bosance, Makedonce. I dokle god se ne ujedinimo u potpunosti u Hristu, ništa neće biti od nas. Tako da taj veliki čovjek, umetnik, Ratko Vulanović, koji se udostojio da radi fasadu kompletno Hrista Spasa, to je nigde nije viđeno. Znači, od osnove, od osnovnih delova, znači fasade koje je pri klub, to su ogromne gromade kamena, potpuno onako sirovo, istesane. Potpuno nevjerojatno, čovjek kad to prvi put vidi, on se možda i sablazni, kaže, pa zar ova može na jednom hramu, ali može. I onda kako se ide gore prema zvonicima i prema vrhu, da je krst, ta sirovost tog neotesanog, grubog kamena, polako ali sigurno se profinjuje, savršava, dolazi do glatkih, savršeno glatkih, uglačanih površina od tog belog predivnog mermera i završavaju se tim predivnim krstovima. I to zaista pokazuje našu ljudsku prirodu koja kada je sirova i gruba u ovom svetu u kome živimo, koja se kroz veru, kroz crkvu, kroz podvig, kroz liturgiju usavršava, profinjuje i konačno stiže do krsta kao našega cilja.